U prethodnom delu rasprave čuli smo generalni stav o izveštaju Evropske komisije, takođe i stav predsednice vlade o ovim zamerkama i određenim pohvalama koje su izrečene. U ovom delu današnje rasprave govorit ćemo o napretku u poglavlju 23, kao i o promenama Ustava, kao jednoj značajnoj temi koja se nekako nametnula u proteklim mesecima i možda zauzela i previše prostora, ali imajući u vidu koji je značaj izmene Ustava koje može napraviti po nezavisnost pravosuđa, mislim da je i sa pravom takav značaj dat. Ja ću napraviti malu razliku u odnosu na moju prethodnu moderatorku, koja ne mogu reći da je preterano hvalila, ali jeste bila veoma protokolarna u delu obraćanja i predsednici vlade i svima koji su govorili, tako da ćemo biti, nadam se, konkretniji. To nije znak da je u poglavlju 23 stanje tako da ćemo biti oštriji, ali kao civilno društvo i kao nacionalni konvent i ja kao koordinator radne grupe koje broji više od 60 organizacija koje svaka sa svoje strane prati napredak u poglavlju 23, dajemo te jasne ocene. Mnogi od njih su se našle u izveštaju Evropske komisije i mislim da je to znak da se i nacionalni konvent i civilno društvo na taj način uključuju negde u davanje realne slike stanja. Prvo pitanje o kome danas želimo i sa vama, poštovana ministarka, da razgovaramo. Sad možda sam bio previše neformalan, pa sam propustio da na početku kažem, poštovana ministarka, drage vaše ekscelencije, dame i gospodo, ali u tom prvom delu mislim da bi bilo dobro da se vratimo na temu Ustava. Čuli ste stavove civilnog društva i strukovnih udruženja, mnogo od njih su danas i sa nama, takođe i stav najviših pravosudnih institucija, Vrhovnog kasacionog suda, Visokog saveta sudstva, Državnog veća tužilaca i svih onih koji su se na jedan konstruktivan način uključivali u raspravu. Dobro je da se o tim temama razgovara i veoma smo zahvalni što ste danas sa nama spremni da odgovarate i na pitanja i kasnije da u raspravi vidimo kako se stanje može popraviti. Podsećamo da su članice Nacionalnog konventa poslali te zajedničke stavove, oni su možda bili po onim ocenama koje smo kasnije videli u medijima shvaćene kao preoštre. I možda i na početku da pokušamo da napravimo negde iskorak iz atmosfere koja se stvarala u proteklim nedeljama i da tu jasnu podelu vlasti shvatimo na jedan drugačiji način. Zaista mislimo da je potrebno unaprediti taj dijalog. Činjenica da su se neki od poslanika Skupštine u kojoj danas sedimo pojavljivali na javnom servisu i govorili o tome da sudije imaju mogućnost da neke bele stvari proglase crnima i crne stvari belima i na taj način takođe i iz izvršne vlasti smo čuli veoma slične stavove i na taj način nekako umanjivali značaj pravosuđa i ono što je najbitnije poverenje građana u rad pravosuđa. Mislim da nam je zajednički zadatak da tu situaciju izmenimo i da zaista govorimo o unapređenju poverenja građana u pravosuđe i da je to zadatak i da će to biti, nadam se, efekti i ustavne reforme. Venecijansku komisiju čekamo, vidjet ćemo kakvi će njeni stavovi biti. Možda na početku i da postavim pitanje vezano za komentare civilnog društva. Dobili ste, čini mi se, 34 organizacije koje su poslale komentare. Bilo je najava da će se jasno dati odgovori na svaki od ovih komentara, pa da li ćemo to i dobiti. Dva tela koje danas imamo na plenarnoj sednici, Visoki savet sudstva i Državno veće tužilaca, ukazujemo na njihov značaj i na potrebnu dalje pojačavanja njihove uloge. Civilno društvo je tu da prati, to je i predsednica vlade na prvom delu sednice najavila, zaista podršku koju očekuje od nacionalnog konventa, posebno u poglavlju 23 na praćenju napretka i ovih naročito preporuka iz izveštaja Evropske komisije koje su dovoljno jasne i daju nam širinu da o takvim stvarima i danas razgovaramo.
Trenutno nemam Mehu Omerovića, tako da ne znam da li se neko od kolega sa njim čuo. Od Narodne skupštine očekujemo podršku. Činjenica da je nacionalni konvent predviđen poslovnikom i da ta saradnja negde, kao što se i danas vidi, napreduje, ali još mnogo toga je potrebno napraviti da bi se ta diskusija prelila i u samu Narodnu skupštinu. Izveštaj pokriva i temu Pravosudne akademije, izveštaj Evropske komisije, potreba se njen kapacitet podigne, da se unapredi obuka i da se ojača njen značaj, sa time se slažemo, ali u delu koji se tiče ustavnih izmena mislim da je negde znak bio potpuno drugačiji, znači da je struka i civilno društvo zauzeli drugačije stavove. I desetak je zakona, neki su u nadležnosti Ministarstva pravde, mnogi od njih su u nadležnostima drugih ministarstava sa kojima se kasni i ovde smo spremni da uđemo u javnu raspravu oko mnogih ovih zakona, civilno društvo i komen dali su svoja mišljenja, pre svega mislim na zakon o Agenciji za borbu protiv korupcije, ali i zakon o besplatnoj pravnoj pomoći koji već duži niz godina čekamo. Odmah bih vam dao reč, poštovana ministarka, ako želite da neke od ovih tema vratite, bili bismo vam veoma, veoma zahvalni i da znate da pred sobom imate zaista jednu živ mehanizam i da je dijalog nešto što izuzetno cenimo, a i ovo vaše prisustvo danas to i te kako pokazuje. Hvala. Zahvaljujem pre svega na pozivu da učestvujem u današnjoj konferenciji, što imam mogućnost da i u svoje lično ime i ispred Ministarstva pravde se osvrnem i na izveštaje, ali svakako i na najbitniju temu koja je možda proteklih meseci zaokupila pažnju stručne javnosti, a to je predlog ustavnih amandmana koje je Ministarstvo pravde uputilo Venecijanskoj komisiji. Možda bi čak neko i rekao da nije bilo dijaloga između nas, iako je bilo sporenja i neslaganja sa određenim predlozima Ministarstva pravde, ja mislim da konvent i tekako sarađuje sa ministarstvom. Pomenuli ste sami već neke zakone i mislim da na njima zajednički radimo već duži vremenski period. Pre svega tu je zakon o besplatnoj pravnoj pomoći, sa čijim usvajanjem se čeka već duže od 10 godina. I znate da prevashodno imate možda i najznačajniju ulogu u radnoj grupi, to nije nešto što je kolokvijalno rečeno, učestvujete u bukvalno sastavljanju svake odredbe, svakog predloga tog zakona i Ministarstvo pravde je stalo na stanovište dok ne postigne konsenzus između civilnog sektora i advokature da apsolutno neće ući u proceduru za usvajanje tog zakona i mislim da smo to naše obećanje u potpunosti ispoštovali. Takođe, tu javnu raspravu, pored širokog kruga javnosti koju je pratili su i predstavnici Evropske komisije i upravo uviđajući da ministarstvo izigrava na neki način medijatora između civilnog sektora i advokature, uputili su i podršku da, iako se probilo sa svim rokovima kada je reč o usvajanju ovog zakona, da je neophodno da se postigne konsenzus, ja se iskreno nadam da ćemo u narednim mesecima to uspeti da ostvarimo i da se konačno taj zakon nađe u skupštinskoj proceduri, pre svega kako bi se omogućilo da svi građani bez ikakve diskriminacije imaju pravo na pravnu zaštitu, odnosno pravnu pomoć. Drugi zakon gde je takođe bila nemerljiv doprinos civilnog sektora, pre svega JUKOM-a, je takozvani zakon o nestalim bebama, odnosno zakon o utvrđivanju statusa dece za koje se smatra da su nestale u porodilištima u Srbiji. On se konačno nalazi u skupštinskoj proceduri. Upravo zahvaljujući vama, pojedini amandmani su usvojeni tokom radnog dela prilikom predlaganja zakona, tako da ono što ste vi istakli, da možda zakon nije najsavršeniji, ja se u tome slažem s obzirom da on ispunjava isključivo obaveze koje imamo prema odluci za Evropskog suda za ljudska prava, ali ono na što će se civilni sektor koncentrisati, to je njegova implementacija i kako će se taj zakon sprovoditi u praksi i verujem da ćete i tekako imati veliki doprinos u tom delu.
Gotovo svi zakoni koje donosi Ministarstvo pravde podrazumevaju jednu široku javnu raspravu i nije bio ni jedan zakon koji je otišao po hitnom postupku kada je reč o donošenju novog zakona ili kada je reč o izmenama i dopunama u širem obimu i široka javnost je bila uključena u sam proces izrade svih zakona, od zakona o uzbunjivačima, zakona o izvršenju i obezbeđenju, zatim zakona o sprečavanju nasilja u porodici koji je pokazao dobre efekte, tako da sa tom praksom Ministarstvo pravde i dalje nastavlja. Iako se možda uvek ne slažemo, imamo različita mišljenja, suština dijaloga jeste da pronađemo neki kompromis, da se udovolji jednoj i drugoj strani na neki način. Nećemo uvek svi biti potpuno zadovoljni, ali bitno je da se čujemo, uvažavamo i da pokušamo da nađemo najbolje rešenje, pre svega rešenja koje će biti sprovodiva u praksi i čiju implementaciju ćemo moći da pratimo. Najviše svakako pažnje izazvala javna rasprava koja se ticala ustavnih amandmana, ali moram da se vratim na početak i nekoliko meseci unazad kada smo zajedno sa Kancelarijom za saradnju sa civilnim društvom pozvali sve zainteresovane još u maju 2017. godine da se uključi javnu raspravu i da Ministarstvo pravde dostave predloge ustavnih amandmana, odnosno da dostave komentare na koji način žele da se ide u izmene, buduće izmene Ustava. I to je bio jedan prvi krug koji je zatvoren održavanjem nekoliko okruglih javnih stolova, gde je takođe bilo opet na neki način trvenja između Ministarstva pravde, strukovnih udruženja, civilnog sektora, zato što se isticalo da Ministarstvo već ima pripremljen nacrt, a da se samo fiktivno održava javna rasprava, što ste sami videli da nije bilo tako. Nakon završenog prvog kruga javne rasprave Ministarstvo u januaru objavilo prvi radni tekst, napominjem da je to radni tekst i dalje smo na stanovištu da se govori o radnom tekstu, predlog amandmana ćemo imati tek kada vlada zvanično to usvoji i uputi Skupštini koja pre svega mora da odobri promenu Ustava, nakon toga i da odobri onakve amandmane kakvi budu upućeni od strane Vlade Republike Srbije. U januaru su objavljeni radni nacrt i svakako izazvao je veliku polemiku. Milen je već istakao da smo smatrali da možda pojedini stavovi nisu bili argumentovani, a i dalje ostajem pri tom stanovištu zato što za mnoge kritike koje su iznete i tvrdnje da nešto nije dobro nismo dobili odgovor šta je to dobro i kako to nešto treba da izgleda i upravo nakon završenog drugog kruga javne rasprave pristiglo je preko 30 pisanih mišljenja i komentara, s tim što naravno imalo se u vidu i ono što je izneto tokom javne, odnosno usmene rasprave na održanim okruglim stolovima. Taj tekst predloga ustavnih amandmana je na neki način zaokružen i vlada je usvojila tekst Ministarstva pravde i prosledila Venecijanskoj komisiji koja je, kako smo dobili obaveštenje, planira da tokom zasedanja u junu mesecu razmotri naš predlog i dostavi mišljenja Republici Srbiji, uz to da će tokom maja meseca eksperti Venecijanske komisije posetiti Beograd i imati prilike da razgovaraju ne samo sa predstavnicima Ministarstva pravde, verujem i tekako da će i sa predstavnicima civilnog sektora biti u prilici da razgovaraju. I ukoliko pogledate tekst koji je upućen Venecijanskoj komisiji u odnosu na radni tekst iz januara meseca, možete da uvidite da je i tekako pretrpeo ozbiljne promene, da je veliki deo primedbi usvojen i primedbe koje su upućene i od strane Visokog saveta sudstva i Vrhovnog kasacionog suda, delovi primedbe koje su upućene od strane civilnog sektora, Državnog veća tužilaca, Republičkog javnog tužioca, čije mišljenje su podržali tužioci u Republici Srbiji, naravno tu je i advokatura, tako da smo dobili jedan, mogu reći, bolji unapređen tekst koji je mnogo sistematičniji u odnosu na tekst koji je objavljen tokom januara meseca. I sama sam tokom javne rasprave isticala da su svakako osnovane primedbe na određene odredbe koje možda su ostale nedovoljno jasne, nedovoljno nedorečene, tako da smo sve to pokušali da otklonimo u ovim novim tekstom. Milan je takođe postavio pitanje da li će biti objavljeno ono što je predloženo bilo od strane onih koji su dostavljeni pisano mišljenje, pošto toga ima dosta najavljeno i bit će i učinjeno, s tim što pokušavamo da budemo sistematični i da obuhvatimo sve komentare i primedbe koje su bili dostavljeni i da bude naravno i sažeto ono što bude objavljeno na
na sajtu Ministarstva pravde, ali ajde pokušat ću da budem koncizna i da ukratko ukažem na to što predstavlja novine i šta je to što je usvojeno tokom javne rasprave i što je poslato Venecijanskoj komisiji na mišljenje. I pre svega moram da skrenem pažnju da kada je reč o izmenama Ustava, one se pre svega odnose na jačanje nezavisnosti sudstva, jačanje autonomnosti, odnosno samostalnosti tužilaštva i jačanje odgovornosti nosilaca pravosudne funkcije. To je upravo ono što je skrenuto i u samom izveštaju koji smo imali prilike da vidimo, da istovremeno sa jačanjem nezavisnosti govori se i o jačanju odgovornosti. Ustav naravno utvrđuje neka osnovna načela koja treba da se razrade kasnije zakonima i nekoliko zakona treba uskoro da krene u proceduru, da osnovimo radne grupe i pokušamo da ih uskladimo sa predlozima amandmana koji smo predložili. Tu je pre svega zakon o sudijama, zakon o uređenju sudova, zakon o pravosudnoj akademiji, zakon o javnom tužilaštvu i verujem da će tu i takako doprinos struke biti znatno dominantniji nego kada je reč o samim ustavnim načelima gde i koliko god struka jeste bitna, ne može biti presudno njihovo mišljenje prilikom kreiranja ustavnih amandmana. I sami standardi Evropske unije ne postoje kada je reč o načinu izbora sudija, postupku izbora, postupku vrednovanja, postupku razrešenja, kao i o sastavima Visokog saveta sudstva i Državnog veća tužilaca, naročito imajući u vidu da veliki broj evropskih zemalja i ne poznaje ova tela. Ova tela se pre svega vezuju za takozvane mlade demokratije i postoje neki standardi koji su definisani odlukama Komiteta ministara Saveta Evrope kao i preporukama Venecijanske komisije. To je upravo ono čime smo se rukovodili, naravno imajući u vidu prethodna mišljenja koja su donošena kada je reč o ustavnim promenama ne samo u zemljama u regionu, ali pre svega u onim državama koje su prolazile takođe proces evrointegracija i koje su se nalazile u istoj situaciji kako se danas nalazi Srbija. Ono što je možda najveća novina u odnosu na nacrt koji smo objavili tokom januara meseca je to da smo u ustavnu kategoriju uveli tužilačke i sudijske pomoćnike, upravo omogućavajući da ono zašto se zalaže Vrhovni kasacioni sud, da imamo karijerni sistem napredovanja, upravo davajući im status ustavne kategorije, mislim da je to omogućeno tako da ne dođemo u situaciju da izmenama zakona, pre svega procesnih, dajemo ovlašćenja koja nisu propisana ustavom, a da kasnije Ustavni sud takve odluke kasira i kaže da su neustavne. Upravo to je bio razlog zašto su sudijski i tužilački pomoćnici došli i našli se u samom Ustavu. Takođe, novinu predstavlja i to da je uvedeno novo telo koje će da učestvuje u postupku izbora članova Visokog saveta sudstva i Državnog veća tužilaca, upravo imajući u vidu situaciju koja je nastala u pojedinim zemljama i koje su se obratile Venecijanskoj komisiji zato što su došli u situaciju da Visoki savet sudstva i Državno veće tužilaca se nađe u blokadi, odnosno postoji nemogućnost izbora budućih članova, a postojećim članovima ističe mandat. Jedan od takvih primjera je i Crna Gora i upravo sa jedne strane zahtevajući kvalifikovanu većinu za proces izbora nosilaca, za proces izbora članova Visokog saveta sudstva i Državnog veća tužilaca uvek možete doći u situaciju da se u parlamentu takva većina ne postigne, da se ne postigne konsenzus između vladajuće koalicije i opozicionih stranaka i postavlja se pitanje na koji način može da se prevaziđe ta situacija, odnosno koji je to mehanizam koji može da omogući da imamo buduće članove ova dva nezavisna tela. I upravo je to razlog zašto smo predložili da ukoliko kvalifikovanom većinom ne budu izabrani budući članovi Visokog saveta sudstva i Visokog saveta tužilaštva, se formira petočlana komisija koju čine predsjednik Vrhovnog suda, republički javni tužilac, predsjednik Ustavnog suda, predsjednik parlamenta i zaštitnik građana, reči o svim ustavnim kategorijama kada nabrijamo ova lica i treba da izaberu kandidata među kandidatima koji su se prijavili i prošli određenu proceduru u skladu sa zakonom koji će to da propiše. Takođe, ukinut je i zlatni glas koji je izazvao veliku polemiku tokom javnosti. Mislim da ste i vi bili ti koji ste takođe ukazivali da zlatni glas treba da se ukine. Neko je rekao da na taj način želi da se obezbedi politička prevlast u ovim telima, međutim,
Morate imati u vidu da je jedina ideja bila za uvođenje zlatnog glasa da bi se obezbedio kontinuitet u radu jednog i drugog tela, odnosno da ne dođe do blokade u radu Visokog saveta sudstva. Zašto to kažem? Zato što kao ministar pravde danas sam još uvek član Visokog saveta sudstva i Državnog veća tužilaca i tekako dobro poznajem rad jednog i drugog tela i znam da i danas sa 10 članova postoji u određenim situacijama blokada, da ne može da se donese odluka, postoji 5 za, 5 protiv. To mogu da potvrde i predsjednik Visokog saveta sudstva i zamenik predsjednika Državnog veća tužilaca, tako da u pojedinim situacijama apsolutno nemamo odluku. Možda se o tome toliko u javnosti nije pričalo, ali nažalost takva situacija postoji i danas. I upravo uvođenje zlatnog glasa bio je jedan od načina da se to prevaziđe. S druge strane, uvek se govorilo da ne sudijski članovi će biti ti koji će da odlučuju, ali verujte, ni među tužiocima i sudijama i danas u Visokom savetu i Državnom veću tužilaštva ne postoji konsenzus. Ne glasaju svi uvek isto za jednu odluku, niti se sve odluke donose jednoglasno, tako da to apsolutno nije izgovor za tako nešto. Zato je upravo predloženo da u slučaju da u onim situacijama koje budu propisane zakonom Visoki savet sudstva ne donese odluku sa potrebnim brojem glasova, da će se ovo telo raspustiti. I to nije nešto novo što je sada izmislilo Ministarstvo pravde. To se moglo čuti tokom 2010. i 2011. godine upravo od predstavnika društva sudija, gde su predlagali da se promeni zakon i da se ograniči u kom roku Visoki savet sudstva mora da donese određenu odluku, a podsjetit ću vas, kada je formiran Visoki savet 2009. godine, brojne odluke i obaveze koje Visoki savet sudstva imao nisu bile ispoštovane. Pre svega pravilnik o kriterijuma o utvrđivanju osposobljenosti i dostojnosti kandidata koji se biraju nije bio donet na vreme, a da ne govorim kasnije o pravilniku za vrednovanje rada sudija na koji se čekalo nekoliko godina. Tako da je to upravo bio mehanizam sa kojima pokušavamo da obezbedimo da Visoki savet sudstva radi, da postoji kontinuitet i verujem da nikom od budućih članova neće biti u interesu da se ne dogovara, da ne radi zajedno kako bi se obezbedio kontinuitet rada saveta. Dosta toga naravno ima i ne bi prelazila od amandmana do amandmana. Ono što je suština da je predviđeno da Visoki savet sudstva ima 10 članova, 5 sudijskih koji biraju same sudije i upravo su autentični predstavnici sudija, 5 nesudijskih članova, neko je rekao, odnosno više njih je isticalo da nije dobro što postoji jednak broj članova sudijskih i nesudijskih, ali i preporuka i komiteta ministara i Venecijanske komisije nigde ne govori da sudije treba da budu u većini, već da minimum polovinu članova ili ne manje od polovine, što znači da je sa ovim predlogom Ministarstvo pravde u potpunosti ispoštovalo preporuku Venecijanske komisije i naravno precizirali smo ko to može da bude istaknuti pravnik, pošto su bili možda i zlonamerni komentari, a možda ne, da na taj način pokušavamo da uvedemo poslanike u rad Visokog saveta sudstva i Državnog veća tužilaštva. Mislim da to nije bila, ne da mislim, nego to naravno nije ni bila ideja. Pre svega Ustav se menja kako bi poslanika sada uklonili kao člana saveta, pre svega mislim na predsjednika odbora za pravosuđe i svakako to jeste kritika važećeg Ustava koja je izneta i 2006. godine kada je ovaj Ustav važeći i usvojen, jer imate situaciju da se jedno lice pojavljuje u trostrukoj ulozi. Pre svega učestvuje kao predlagač primjera radi predsjednika Vrhovnog kasacionog suda ili predlagač predsjednika sudova ispred Visokog saveta sudstva. Zatim u pojedinim situacijama je potrebno mišljenje odbora za pravosuđe gde opet predsjednik odbora daje mišljenje, učestvuje u tom postupku da bi na kraju o istom tom predlogu glasao i kao poslanik, što upravo ukazuje koliko je nelogičnosti u važećem Ustavu. Tako da svakako to ukazuje da poslanik ne treba da bude član Visokog saveta, niti Visokog saveta tužilaštva i nije namera bila da se niti ministar, niti poslanici uvode kao članovi, tako da je na neki način precizirano, sam postupak izbora biće na kraju definisan i zakonom o Visokom savetu sudstva. Kada govorimo o Državnom veću tužilaštva, odnosno Visokom savetu tužilaštva, naravno da je drugačija kompozicija i odnos članova, imajući u vidu da tužilaštvo i
sudovi nemaju istu ulogu, niti može da se pravi paralela. Uvek se zaboravlja i da važeći ustav daje potpuno drugačije ovlašćenja Državnom veću tužilaca, iako je na neki način preslikana kompozicija između Visokog saveta sudstva i Državnog veća tužilaštva, mnogo je manja ovlašćenja ima Državno veće tužilaca. I podsjetit ću vas da kada je reč o postupku izbora i Republičkog javnog tužioca i najviših tužilaca, Državno veće gotovo da se svodi na ulogu nekoga ako prikuplja prijave i ispituje da li su ispunjeni zakonom propisani uslovi, jer je vlada formalno predlagač, a skupština je ta koja bira. To je takođe i razrađeno zakonom, tako da u odnosu na sadašnje rešenje, predlog koji je otišao Venecijanskoj komisiji upravo daje mnogo veće ovlašćenje Državnom veću tužilaštva, odnosno pored toga da isključivo bira zamenike javnog tužioca, Državno veće tužilaštva ima i predlagačku ulogu. I upravo u onim zemljama gde postoji Državno veće tužilaštva, najčešće se nalazi u ulozi nekoga ko daje ili konsultativno mišljenje ili ulozi predlagača kada je reč o najvišim nosiocima funkcija. I da ne preskočim Pravosudnu akademiju, koja takođe ima posebno mesto u pravosudnom sistemu, i ako ste videli sam izveštaj, insistira se na jačanju i kontinuirane i početne obuke. Kroz sam Ustav pokušali smo da nametnemo obavezu neophodne obuke prilikom izbora nosilaca prvi put koji se biraju na pravosudnu funkciju i nigde se ne pominje takozvana početna obuka kako sada postoji, jer imali smo prilike da za ovih nekoliko godina vidimo da nije dala odgovarajuće rezultate. Činjenica jeste da je ona propisana kao obaveza, činjenica jeste i da Visoki savet sudstva i Državno veće tužilaca svake godine određuju korisnike početne obuke, ali kada dođe do trenutka izbora, ti korisnici se gotovo i ne biraju i imate jednu zavrzlamu dvostrukog postupka izbora nosilaca pravosudne funkcije, tako da sam vrlo često i kao ministar isticala da Zakon o pravosudnoj akademiji treba menjati, da ovakav način početne obuke nije odgovarajući. Upravo zato, to je razlog zašto se zajedno sa objavljivanjem predloga amandmana objavio i nacrt Ustavnog zakona koji pokazuje da će se Zakon o pravosudnoj akademiji uskladiti sa ustavnim rešenjima, pre svega imajući u vidu i obuku koja je neophodna za prvi izbor, ali ta obuka će zavisiti od vrste radnog iskustva koji su kandidati imali i dužine radnog iskustva, i upravo to pokazuje da sudijski tužilački pomoćnici koji rade duže vremena u sudovima i tužilaštvima ne treba da zasnivaju radni odnos od 3 godine u nekom drugom telu kako bi ispunili uslove za izbor na pravosudnu funkciju. Institucionalna obuka nije nešto što je uvedeno predloženo samo našim ustavom, to je obaveza koja postoji u regionu, s tim što su različiti sistemi. Negde je to predviđeno ustavom, negde je isključivo propisano zakonom. Sama obavezna obuka je takođe organizovana na različite načine. Da li je neophodan uslov da bi neko se prijavio kao kandidat na izbor, ili je obuka neophodna od postupka izbora do trenutka stupanja na pravosudnu funkciju. Mi smo se opredelili da to bude obavezujući uslov prilikom konkurisanja, upravo imajući u vidu iskustva pojedinih zemalja gde nije dalo dovoljno dobre efekte kada se kandidat upućuje na obuku nakon izbora. I naravno, ono što je možda još najbitnije je da radni tekst Ustavnog zakona upravo pokazuje da nema govora o reizboru sudija i tužilaca. To što se menja naziv pojedinih organa nije uvod u ponovni reizbor, što su isticale i sudije Vrhovnog kasacionog suda, ali i pojedini članovi Visokog saveta sudstva. Cilj je bio da upravo imamo naziv suda koji odgovara nadležnosti Vrhovnog suda Srbije, i same sudije su isticale primedbe kada je donet novi ustav da taj naziv ne odgovara njihovim nadležnostima, odnosno onome što radi Vrhovni sud, tako da je to bio jedini razlog zašto smo pristupili izmenama. Mislim da je nekako i u samom duhu našeg jezika i osjećanja koje imaju sudije više odgovara Vrhovni sud Srbije nego Vrhovni kasacioni sud. Tako da i upravo i samim tekstom Ustavnog zakona
predviđeno da će sve sudije Vrhovnog kasacionog suda nastaviti da obavljaju funkciju u Vrhovnom sudu Srbije, kao i da će zamenici Republičkog javnog tužioca nastaviti da obavljaju funkciju u Vrhovnom javnom tužilaštvu Srbije. Ovo je ukratko otprilike ono što je izmenjeno. Veliki deo tih primedbi, kao što sam rekla, su prihvaćene i pre svega sama analiza radne grupe koja je počela sa radom 2013. godine i koja je formirana u skladu sa Nacionalnom strategijom za reformu pravosuđa, koja je ukazala na neke nedorečenosti, nedoslednosti, na nesistematičnost koja postoji važećem ustavu, mislim da je sada otklonjeno, pre svega ističući sva načela koja treba da obezbede nezavisnost i stalnost sudijske funkcije, stalnost javnotužilačke funkcije, i mislim da smo u tome uspeli. Svakako sačekat ćemo mišljenje Venecijanske komisije i naravno u dalju proceduru ne ulazimo bez pozitivnog mišljenja, odnosno prilagođavanja teksta onome što nam bude istaknuto u dostavljenom mišljenju. Još jednom ukazujem da je svakako saradnja sa civilnim sektorom neophodna, kao što je bila neophodna i prilikom izrade Ustava, tako i budući zakoni koji se budu nalazili u proceduri od strane Ministarstva pravde, jer samo na taj način možemo da imamo odgovarajući konsenzus koji je neophodan za kasniju implementaciju zakona. Zahvaljujem na ovom uvodu u raspravu. Verujem da će biti i to dovoljan povod da o mnogim od ovih stvari kasnije diskutujemo. Pomenuli ste Ustavni zakon, to je jedna od stvari koje možemo pozitivno oceniti, s obzirom da je civilno društvo i nacionalni konvent prilikom izrade ove prve radne verzije amandmana zahtevao da se sa radnom verzijom koja se šalje Venecijanskoj komisiji objavi Ustavni zakon. Mislim da je to dobro da neke od stvari otklonimo kao sumnju, a u ovom drugom delu rasprave vidjet ćemo stavove i Visokog saveta sudstva, takođe i Državnog veća tužilaca o konkretnim stvarima. I ako mogu samo pre nego što dam reč uvaženom kolegi iz Narodne skupštine, pomenuli ste zakon o besplatnoj pravnoj pomoći i to čekanje konsenzusa civilnog društva i advokature. Zaista mislim da bi država mogla preuzeti malo veću inicijativu, s obzirom da postoje zajednički stavovi civilnog društva, čini mi se i Ministarstva pravde o tome kako bi trebalo da izgleda ovaj zakon. Advokatura se u radnoj grupi saglasila sa tim tekstom, kasnije povlače saglasnost, tako da ukoliko budemo čekali i konvent, ne želim da umanjim značaj konventa, ali i civilnog društva i advokaturu da se dogovore, bojim se da će građani tu jedini trpeti, to je pristup pravdi koji im mi garantujemo, to jest država garantuje i kroz Ustav i kroz ovaj zakon koji se najavljuje. Dajem reč Mihajlu Meroviću, je sada, ako sam dobro shvatio, bilo nekih izvolite da nam date viđenje i vašeg odbora. Tema jeste poglavlje 23 koje je dosta šire od ovog Ustava i negde želimo da damo malo širu sliku i da govorimo o temama koje su iz delokruga rada vašeg odbora. Izvolite. Zahvaljujem se gospodine Antonijeviću. Pre svega izvinjenje svim prisutnima zbog kašnjenja, došlo je do nekog nesporazuma. Uvažena ministarko Kuburović, vaše ekscelencije, poštovane dame i gospodo, prijatelji, ljudska prava, pa mislim da je to najširi mogući kontekst u što možemo sve živo da stavimo, uključujući i pravo narodnih poslanika, da ih ne interesuje ova tema, jer vidim u ovoj sali sede samo tri moje uvažene koleginice i moja malenkost. Odbor za ljudska i manjinska prava i ravnopravnost polova, čak i da ne ulazite u poslovnik Narodne skupštine, sami naziv odbora vam govori koji je to spektar nadležnosti kojima se bavimo kad je u pitanju rad parlamenta. Poglavlje 23, primjena Ustava, ja bih dodao i primjena i implementacija zakona koji mi ovde donosimo u Narodnoj skupštini, a koji imaju veze sa ovim poglavljem, svakako da je nešto što bi trebalo da privlači i zaslužuje pažnju u svakodnevnom našem radu i angažmanu. Najveću pomoć na samom početku moram da kažem, ne samo zato što je ovo u organizaciji Nacionalnog konventa u Evropskoj uniji, mi u ovom odboru imamo upravo u civilnom sektoru,
u nevladnim organizacijama i u državnim nezavisnim organima koje naš Ustav poznaje i sa kojima mi radimo na unapređenju ljudskih prava, na sprovođenju, odnosno primjeni ili implementaciji postojećih zakona. Poglavlje 23, to kogod se upusti u analizu i priču o koracima koji nas vode ka Evropskoj uniji, zna i svestan je da je to iz iskustva dosadašnje koje su imale one članice koje su primljene u EU, je poglavlje koje se i poslednje na neki način zatvara. Republika Srbija, kad je u pitanju poglavlje 23, imala je, rekao bih, nekoliko dodatnih uslova da bi ispunila sve ono što se od nas traži. O čemu se radi? Većina tačaka, odnosno pregovaračkih poglavlja, imaju za cilj formiranje i pravljanje posebnih akcionih planova. Tako je bilo i za akcioni plan 23. I to nije ništa novo, da za Srbiju nije važilo jedno drugo pravilo. Osim akcionog plana za poglavlje 23, mi imamo i akcioni plan za nacionalne manjine. I nije ni tu kraj. Mi imamo i akcioni plan za Rome. Kao da Romi valjda nisu neka nacionalna manjina, pa onda imamo, dakle, to trojstvo koje moramo kao društvo i država da ispunimo da bismo zadovoljili oštre kriterijume Evropske unije. I stoga je posao koji nas čeka veoma težak, veoma složen i, rekao bih, zahtjeva punu odgovornost svih učesnika u ovom procesu. Tu, osim pomenutih institucija, vidim i značajnu veliku ulogu i medija, ali i Narodne skupštine Republike Srbije. Zašto Narodne skupštine Republike Srbije? Pa iz jednog prostog razloga, što najveći broj poslanika, a posebno vladajuće koalicije kojoj sam pripadam, zaboravlja funkcije Narodne skupštine. Svi znamo da smo mi predstavničko telo, predstavljamo građane Republike Srbije koji su nas izabrali u ovaj visoki dom da štitimo njihova prava. Svi znamo da smo mi zakonodavni organ jer donosimo zakone koji trebaju da se primenjuju i da važe za sve građane Republike Srbije, ali često zaboravljamo poslednju, treću, a ja bih rekao prvu A funkciju, a to je nadzorna funkcija Narodne skupštine Republike Srbije. Dakle, kontrolna funkcija Narodne skupštine Republike Srbije, jer nas primarni zadatak je, kad govorimo i o ovom poglavlju, da zakoni koji se tiču oblasti ljudskih prava budu primenjeni u praksi. To znači da odbori Skupštine Republike Srbije prate kako se ti zakoni sprovode, da li se oni krše, ko ih krši i da li postoje sankcije prema onima koji ih krši. Mislim da je to suština parlamentarizma, da je to osnova napretka Srbije ka boljem društvu, ka pravno uređenijoj zemlji i ka onome što smo postavili kao svoj prioritetni zadatak, a to je punopravno članstvo u Evropskoj uniji. Dve su, rekao bih, najznačajnije oblasti u ovom poglavlju 23 o kojima će se govoriti ne samo danas i sutra, ne samo narednih godina, ja bih rekao, govorit će se i do posljednjeg dana pre nego što formalno i zvanično budemo trebali da uđemo u Evropsku uniju. Šta hoću da kažem? Kad su u pitanju nacionalne manjine, država Srbija naravno ima postojeće zakone, ima ustav, ima pravnu regulativu po kojoj je svakom građanu Republike Srbije dozvoljeno da se izjašnjava onako kako on želi. I upravo u tim odredbama našeg zakona i ustava leže i neki problemi sa nekim od suseda koje imamo kao država. Na putu Srbije ka Evropskoj uniji svi naši susedi koji su članovi Evropske unije, ja to tvrdim danas odgovorno 2018. a mislim da će to važiti i za 2025. koristit će se do poslednjeg trenutka svim mogućnostima da pojačaju pritisak na ostvarivanje prava njihovog naroda koji živi u Srbiji. Svesni smo, ja bih rekao, i to moramo da budemo, da sve države članice Evropske unije koje imaju ovaj ili onaj interes kad je u pitanju Srbija, koje imaju svoje predstavnike, dakle, koji žive u državi Srbiji, do poslednjeg trenutka će imati određene svoje uslove. Da li je reč o Mađarskoj, o Hrvatskoj, o Bugarskoj, Rumuniji, našim susjedima koji su članovi Evropske unije, to je nebitno.
Svako od njih će na kraju morati da da zeleno svetlo ili glas da Srbija postane punopravna članica Evropske unije. I zato smatram da se svim pitanjima koje se tiču položaja nacionalnih manjina u našem društvu mora prići veoma pažljivo, mora preći sa jednim specifičnim načinom, jer naprosto i dosadašnja praksa implementacija nekih zakona daje za pravo nekima da se žale na postupke i ponašanja države prema predstavnicima nacionalnih manjina. Ako ste bili u prilici, a jeste, kad gledate bilo koju sednicu Evropskog parlamenta, malo pa javi se neki Mađar, Rumun, Bugarin, Hrvat koji traži nekakvu rezoluciju o poštovanju prava njihovih naroda koji žive u Republici Srbije. Dakle, moramo biti svesni činjenice da postoje problemi i da ti problemi neće nestati sami o sebi. Mi kao društvo i država sa svim mehanizmima o kojima sam govorio moramo raditi na tome da se zakoni koje donosimo sprovode u praksi i u tom smislu država Srbija, koliko vidim u poslednjih nekoliko meseci, lično sam učestvovao na par okruglih stolova i javnih rasprava, je blizu da u Skupštinu pošaljemo tri važna zakona koji se tiču i ove oblasti, i poglavlja 23 i nadležnosti odbora kojim predsedavam. Reč je o zakonu o pravima manjinskih i ljudskim i manjinskim pravima. To je stari zakon, posjeći vas, važi još od 2000. godine kada smo bili u zajedničkoj državi sa Crnom Gorom. I drugi, mnogo važniji zakon, po meni je zakon o savetima nacionalnih manjina. Vi znate da se izbori za savete moraju održati u oktobru mesecu, mi moramo imati novi zakon po kome će to funkcionisati i rekao bih jedan od takođe važnih zakona, ne samo iz ove oblasti, nego generalno za naše društvo, je zakon o ravnopravnosti polova. Dakle, uz zakon o besplatnoj pravnoj pomoći i još nekim, ako mogu biti slobodan da ih nazovem, pratećim zakonima, ova tri zakona bi trebalo da omoguće svima nama da ovo o čemu pričamo u poglavlju 23 doživi ono što je i u naslovu ovoga panela, to je napredak. I naravno, posle toga ostaje ono što svi zovemo primena. Ja verujem da ćemo mi u nekom budućem periodu biti u stanju i situaciji da vodimo dijalog. Meni je žao, kao i svakom dobronamjernom građaninu ove republike, što u poslednjih nekoliko dana ponovo imamo veoma teške i zapaljive reči. Ponovo imamo zabrane ulaska ministara u pojedine zemlje koje su u susjedstvu i ponovo se, kako bih slobodno rekao, zvecka oružjem. Malo pa možemo da pročitamo kako je stanje u nekoj od republika bivše Jugoslavije, šta se radi, na koji način se to ostvaruje i malo je onih, nažalost, koji izgleda kao i da priželjkuju neko zlo, kao da ne znamo šta nas je zadesilo 90. godina na ovim prostorima. Hiljadu puta smo govorili, time ću završiti, da su nacionalne manjine mostovi koje povezuju narod i države. I stalno se trudimo da u poslednje vreme u praksi to demantujemo. Nacionalne manjine postaju moneta za potkusurivanje, moneta kojom se trguje, moneta kojom se plaše i sopstveni građani, ali i neki drugi građani. Ono što lično imam utisak, a mislim da ga deli dobar deo ovde prisutnih, je da mi u poslednjih 15-20 godina, pogotovo kada se približimo obeležavanju nekih značajnih događaja iz nedavne prošlosti, da li je to Srebrenica, da li je to Oluja, da li je to Bljesak, da li je to Jasenovac, onda strasti uzavru, onda kao da se bukvalno povadi oružje iz nekih sanduka i počne da se gađa iz svih oruđa i oružja. Stiče se utisak, ako pogledate neke medije, mobilizacija samo što nije počela. Rat, evo ga, spremni smo. Imamo čak i različite vremenske prognoze u susjednim državama. Najozbiljnije vam to kažem. Ako gledate pojedine televizije Banja Luke i Sarajeva i Zagreba, oni vode računa o tome kako je vreme u Vojvodini, kako je vreme u Boku Kotorskoj, kako je vreme u Sandžaku, kako je vreme u nekim delovima gde živi pripadnici većinskog naroda iz tih država, ne vode računa o tome šta se dešava u susjednoj državi na 30 km. Mislim da svi moramo da se uzmemo u pamet,
jer kako da mlade generacije učimo ako se svi zajedno ne suočimo sa prošlošću? I džaba nam poglavlja i 23 i 35 i sva ostala koja su potrebna ako mi nismo spremni da razgovaramo jedni sa drugima, ako nismo spremni da se suočimo sa onim što se dešavalo i ako nismo pre svega spremni da budemo ljudi. Ako nismo spremni da ono što pričamo sprovedemo u praksu. I ja verujem da će Srbija kroz zakone koje sam ispomenuo u narednom periodu ispuniti ono što barem jeste taj ambijent, kako ga ja volim nazvati, i taj okvir ustavno-pravni i zakonski, jer to treba na kraju istaći što se tiče zakona, što se tiče međunarodnih ratifikovanih sporazuma, mi tu nemamo nikakav problem, za razliku od nekih drugih država koji nam često sole pamet, mi smo to sve uradili onako kako bi trebalo. Naravno da ostaje ono pitanje koje uvek visi nad glavom, to je kako te zakone da primenjujemo. Ja verujem da će i u budućnosti i ova skupština i ovaj odbor biti mesto na kome će se razgovarati, na kome ćemo jedni drugima pomagati, pa makar ta pomoć bila i na način da nešto i kritikujemo, jer kritika nije ni podaštavanje i negiranje nekoga ko radi, a puno posla ima u poglavlju 23 i verujte mi da će svima nama, i ministarki Kuburović, i Vladi Republike Srbije, i Ani Brnabić, a i nama u Narodnoj skupštini Republike Srbije biti potrebna pomoć. A dobra pomoć, iskrena pomoć, bez razumevanja ne postoji. U tom smislu, ja svima vama ostavljam otvorena vrata Odbora za ljudska, manjinska prava i ravnopravnost polova, jer mislim da je to jedini pravi način da damo odgovore ukoliko znamo i ukoliko imamo spremnosti i hrabrosti na one izazove koje nas čekaju u bliskoj budućnosti. Hvala vam. Hvala Meho na ovom izuzetno iskrenom izlaganju. Sa nama je Nora Hajrinen, šefica političkog odeljenja delegacije Evropske unije u Srbiji. Ako možete kratko da predstavite izveštaj Evropske komisije i pitanja koje biste istakli iz njega. Hvala vam, ministarka, vaše ekscelencije, dame i gospodo, prijatelji, zato što ovde vidim mnogo poznatih lica, neki od vas su i doprineli samom izveštaju za koji vam se zahvaljujem. Zatim, kao što je ambasador Fabrici rekao, ovaj izveštaj je nešto što je, zašto mi imamo odgovornost, ali to je svakako zajednička aktivnost zajedno sa srpskom administracijom, sa civilnim društvom i takođe sa drugim predstavnicima društva koji su doprineli ovom izveštaju. Tako da želim da vam se zahvalim i ovom prilikom. Želim da spomenem nešto što je veoma važno, a odnosi se na poglavlje 23 i uopšte poglavlja koja se bave vladavinom prava, jer to su dva ključna poglavlja u kojima imamo priliku da zapravo pregledamo celokupan napredak u pridruživanju. Kada postoji napredak u ovim poglavljima, to takođe omogućava napredak u drugim poglavljima u pristupanju. I to zapravo treba da istaknemo kako bi naglasili važnost donošenja reformi u ovim konkretnim oblastima, tako da one ne budu zaboravljene tokom procesa pristupanja. Da kada se otvori poglavlje, da postoji potreba zapravo da se radi naporno sve vreme tokom procesa i to mi takođe zovemo kao novi pristup u našem procesu pristupanja, da se prvo uzmu u obzir fundamentalne osnovne stvari. Poglavlje 23 i 24 su otvorene na samom početku pregovora o pristupanju kako bi se ostavilo dovoljno vremena da se ispune zahtevi koji se odnose na ove izuzetno komplikovane i skupe reforme i kako bi bile uključene u društvo i funkcionisanje zemlje i pravosuđa, oblasti ljudskih prava i tako dalje. Mi smo takođe u izveštaju naveli da je u oblasti došlo do velikog broja izmena zakonodavnih gde Skupština mora da igra svoju ulogu. Mnogo zakona je usvojeno, ali mislim da kao što je reč i povezivanje poruka iz strategije iz februara, mi imamo situaciju u kojoj u mnogim od ovih zakona sada moramo ove zakone da transformišemo u stvarne aktivnosti na terenu. Zapravo sve reforme i svi elementi
treba da dovedu do tih pozitivnih ishoda i uticaja koji utiču na živote, svakodnevne živote srpskih građana. I zato izveštaj govori u mnogim oblastima o istorijatu, uspostavljanju stabilnih sistema, da li u pitanju korupcija, govor mržnje, pranje novca i tako dalje. Tako da imamo određeni broj oblasti gde je potrebno da se uspostavi praćenje ovih institucija na visokom nivou. Takođe postoji opšta tendencija da se razgovara o napretku u pregovaranju kroz otvaranje poglavlja, ali pravi napredak u pristupanju je kada obavite neki posao, kada se pozitivno oceni taj posao koji je obavljen i da zaista možete da počnete da zatvarate poglavlja. I ova veoma važna poglavlja vladavine prava su veoma blisko praćena, ne samo u ovim godišnjim izveštajima koje ste videli prošle nedelje, već takođe i u našim šestomesečnim dokumentima gde, na primer, poslednji je bio objavljen u novembru, a Srbija, pogotovo profesorka Miščević, ona je odlučila da će to biti objavljeno na internetu, tako da ljudi imaju transparentni pristup našem pristupanju u ovim važnim poglavljima, čak i izvan ovih godišnjih izveštaja o napretku. Milan je spomenuo, a ministarka je takođe iznela dobar ekspoze što se tiče procesa izmena Ustava, što je svakako jedan od glavnih elemenata koje smo mi ovde naglašavali takođe i u izveštaju, da nezavisnost pravosuđa mora da bude povećana. Jedan od tih elemenata je svakako da se sprovedu potrebne izmene u Ustavu. Čuli smo objašnjenje ministarke o novom nacrtu Ustava koji je poslat Venecijanskoj komisiji i svi naravno čekamo da vidimo šta ćemo da dobijemo u smislu procene eksperata na tu temu, ali takođe dobili smo i obećanje za specifičnim odgovorima na pojedinačne komentare koji su dobijeni od organizacije civilnog društva i drugih interesnih strana i to je takođe nešto čemu se radujemo da vidimo što je pre moguće na vašoj web stranici kako bi videli pomalo na koji način ide vaše razmišljanje i tako da imamo još dodatnu transparentnost u samom procesu. Sada bih želela da pređem na izveštaj malo detaljnije gde kada je reč o poglavlju 23 pogotovo primetili smo da postoji određeni nivo pripreme, da je postignut određeni napredak, ali da još uvek postoje određena pitanja koja treba rešiti. Već sam rekla, na primer, da u oblasti korupcije neke ozbiljne aktivnosti moraju da budu sprovedene, a pogotovo uspostavljanje tih sistema za praćenje korupcije visokog nivoa i zapravo sprovođenje takvih slučajeva kroz pravosuđe. Ono što sam ja napomenula takođe su promene u zakonima, ali vrlo je važno da se to zatim transformiše u prave rezultate na terenu. Poglavlje o vladavini prava pokrivaju ne samo pravosuđe, već takođe čuli smo od gospodina Omerovića da je dimenzija ljudskih prava sastavni deo poglavlja 23, a tu smo takođe videli da postoji određeni broj propisa koji su usvojeni, ali nažalost implementacija tih zakona i propisa koji su često veoma dobri nije nedosledna i zato mora da postoji pažnja koja će biti posvećena ovom konkretnom pitanju. Takođe, spominju se nezavisna tela i regulatorna tela, gde, na primer, izveštaj takođe ističe činjenicu da čak i ako je to razmatrano u nekom od parlamentarnih skupštinskih odbora, nisu razmatrani u plenarnim sesijama, sednicama parlamenta, što je zaista žalosno. Postoji određeni broj prioriteta koji su identifikovani za narednu godinu i to je takođe nešto što je već započeto sa ovim izmenama Ustava. Ali postoje i pitanja koja se odnose na zakonodavni okvir kao što je usvajanje zakona o Agenciji za borbu protiv korupcije
i takođe implementacija različitih strategija koje je Srbija usvojila kao neki nastavak aktivnosti i posvećenosti. Poglavlje 23 takođe obuhvata važnu oblast koju preskačem, to je sledeći panel, a to je sloboda izražavanja, i tu imamo puno toga da kažemo, ali neću ovde ništa da spominjem do sledećeg panela. I kada posmatramo ta unapređenja u pravosuđu, mi takođe primećujemo da u izveštaju došlo do značajnog smanjenja broja starih predmeta, što je zatim olakšalo na neki način i samu efikasnost rada pravosuđa. I tu moram da istaknem pomalo i naš učinak u ovom procesu, jer mi jesmo finansirali projekat sa značajnim iznosom novca poreskih obveznika Evropske unije kako bi olakšali i unapredili efikasnost srpskog pravosuđa. Broj prioriteta koji su tu navedeni se odnose na pravosuđe. Postoji određeni broj prioriteta koji su identifikovani u izveštaju o borbi protiv korupcije. To sam već obuhvatila u određenoj meri. I takođe mnogo toga je povezano sa adekvatnim zapošljavanjem. Mislim da je u prethodnoj sesiji neko to spomenuo, ali veoma je važno da obezbedimo da takođe postoji dovoljan broj zaposlenih u administraciji koji će biti u mogućnosti da ispune obaveze koje implementacije različitih zakona i propisa zahteva. A pogotovo kada je reč o radu pravosuđa, postoji neophodna saradnja između različitih tela koje međusobno sarađuju na hvatanju kriminalaca, na optuživanju korumpiranih zvaničnika itd. I da ta saradnja će funkcionisati kako treba u praksi. Dakle, unapređenje koordinacije, unapređenje broja zaposlenih, finansiranje neophodnih institucija i tako dalje, i neke od tih preporuka koje ćete videti vrlo dobro istaknute u izveštaju. Takođe sam spomenula da poglavlje 23 obuhvata osnovne slobode i tu osnovna prava, i tu sam već spomenula da je određeni broj zakona i propisa usvojen, ali takođe sam skrenula vašu pažnju na činjenicu da institucija za ljudska prava i neophodnosti da te institucije budu nezavisne. Bilo je do nekih pozitivnih razvoja kada je reč o, na primer, pitanjima o kojima smo govorili, a to je rodna ravnopravnost, da je zakon o rodnoj ravnopravnosti, još uvek čekamo njegovo usvajanje, ali na primer zakon o nasilju u porodici koji je usvojen na leto prošle godine, već zapravo ubira dosta pozitivnih rezultata. Tako da sve se to prepoznaje u izveštaju i takođe postoji potreba da se radi o pitanjima koje se odnose na diskriminaciju kroz društvo. To je pitanje koje nije samo u Srbiji problematično, nego i u mnogim drugim zemljama, uključujući i zemlje članice Evropske unije. Postoji potreba da se veći prioritet postavi na prava dece i takođe mora da postoji metodologija i sveobuhvatni pristup za zaštitu nacionalnih manjina. I takođe akcioni plan treba da bude implementiran. I imali smo priliku da se sastanemo sa predstavnicima 21 nacionalne saveta nacionalnih manjina pre nekoliko nedelja i mogli smo da čujemo oko čega su oni zabrinuti i koje oni ideje imaju za unapređenje položaja, i mi kao Evropska unija pokušavamo da radimo na implementaciji ovih planova i prava u Srbiji. Sloboda izražavanja je tema narednog panela, ali želim takođe da istaknem još jedan element, a to je da je to deo ovog poglavlja o vladavini prava. Nećemo ti o tome govoriti ovde, ali takođe i poglavlje 24 koje se odnosi na pravosuđe, slobodu i bezbednost, takođe je jedan od važnih stvari koje se prate u okviru naših šestomesečnih monitoringa i naravno kao deo ovog političkih ovih kriterijuma koje mi takođe pratimo u okviru godišnjih izveštaja. I vidjet ćete, oni koji su zaista pročitali izveštaj će moći da vide da poglavlja 23 i 24 su
zapravo na samom izveštaju, na samom početku izveštaja, kako bi odmah bili prikačeni za političke kriterijume, jer ta poglavlja su veoma važna, a takođe odražavaju političke kriterijume i tu postoje zajedno sa političkim kriterijumima i izveštajima. Tako da, fizički čak i u izveštaju, to je deo koji se prepoznaje. Dakle, ovde sam pokrila glavna pitanja koja pratimo u ovogodišnjem izveštaju, ali pored toga jedna stvar koju i dalje moram da na koju moram da se vratim kada je reč o izmenama Ustava i narednim koracima koji će se dešavati u tom procesu, jeste da mi očekujemo uskoro da dobijemo stručno mišljenje eksperata Venecijanske komisije, odnosno da će oni da dođu u Srbiju i mi se unapred radujemo da se oni sastanu, naravno, sa svim relevantnim akterima i kako bi došli do dobrog, profesionalnog, stručnog mišljenja moguće u tokom junske sesije, koliko smo mi razumeli. Tako da ovo su neki od ključnih elemenata koje ćemo mi pratiti, ali i pored toga vladavina prava, ta oblast vladavine prava je takođe jedna od ključnih stvari i projekata i oblasti uopšte inicijativa iz februarske strategije koja je koju je komisija o proširenju objavila, a vladavina prava će takođe biti praćena u kontekstu implementacije ove strategije. Hvala vam na pažnji. Dajem reč Akselu Dittmanu, ambasador Savezne Republike Nemačke u Beogradu, kao predstavniku jedna od 28 zemalja, znači svaki glas svake zemlje podjednako vredi, ali glas Nemačke koji se tiče vladavine prava i tekako značajan i zbog toga i danas sa nama. Hvala puno, gospodine Antonijeviću. Članovi parlamenta, ministarko, Nora, predstavnici sudova, Državnog veća tužilaca. Ovo je za mene zaista čast i zadovoljstvo što sam danas ovde, što učestvujem na ovoj debati i bit ću veoma kratko. Tak, i rekao, mogao bih da kažem da se slažem sa svim onim što je koleginica iz Evropske delegacije rekla. Međutim, tu sam da kažem slične stvari, ali možda mojim rečima. Međutim, zaista prvi komentar je da se u potpunosti slažem sa onim što je predstavnica Evropske unije rekla. Hteo bih da kažem da mislim da je jako ovo jako dobar događaj što smo ceo dan ovde zajedno, ovaj događaj koji je organizovala nacionalni konvent i jako je dobro da su nas, što nas je Narodna skupština ugostila da budemo ovde da razgovaramo i jako je važno i dobro što su i premijerka i ministarka pravde učestvovale u ovom razgovoru. Naravno da će biti različitih mišljenja i možda neslaganja, ali je jako bitno da imamo ovu debatu i da razgovaramo. Kada govorimo, pre nego što govorim nešto o poglavlju 23, hteo bih takođe da kažem da moja vlada u potpunosti podržava Srbiju na svom putu pristupanja Evropskoj uniji i da kako bi se ovaj cilj ostvario, naravno od krucijalne važnosti jeste i poglavlje 23, ona je na neki način u srcu kako interne modernizacije, demokratizacije, celokupnog procesa u Srbiji, to je važno za društvo, celokupno društvo i od ključne važnosti za proces proširenja za dva horizontalna poglavlja i jako je
je važno za poglavlje 23 i 24. To ona se obično prvo otvaraju, a poslednja zatvaraju, zato što su od ekstremne važnosti, a i jako su teške, zahtevaju jako mnogo napora i jako mnogo vremena. Izveštaj nakon 18 meseci je jako važan i predstavlja osnovu za donošenje odluke za zemlje članice po tome šta će se dalje raditi u postupku pristupanja Srbije Evropskoj uniji. Naravno, ono što je važno su sve reforme, ne samo ovaj izveštaj, već da se nastave sve one reforme na kojima se do sada radilo. I pročitala sam izveštaj i kao što je Nora rekla, mislim da je izveštaj važan i ono što su komentari na različite aspekte pravosuđa, borbe protiv korupcije, stanja manjina i stanja u medijima, ja bih se složio da je određeni napredak ostvaren, da su neki zakoni recimo usvojeni, kao što je u okviru poglavlja 24 zakon o azilu. Međutim, postoje neke stvari koje nedostaju, koje nisu postigli, kao što zakoni koji nedostaju, koji moraju da budu usvojeni. U debati već smo čuli po imenca svakom to zakonu, kao što je zakon o besplatnoj pravnoj pomoći, kao što je zakon o promena zakona o agenciji za borbu protiv korupcije. To su sve važne zakonodavne aktivnosti koje moraju da se nastave i mi zaista verujemo u njihovu važnost. S druge strane je takođe važno, kao što je i moj kolega rekao, kada usvojite zakon, onda vas očekuje implementacija, odnosno sprovođenje samog zakona, što je još važnije, znači da se na osnovu zakona nastavi borba protiv korupcije, da se donose presude u predmetima i sporovima koje se odnose na korupciju. Jako je važno da imamo i nezavisna tela, kao što je već rečeno. Potrebno nam je da imamo različita mišljenja različitih grupa i nosilaca interesa. Kada govorimo o amandmanima Ustava, hoću da budem veoma kratak, zato što mislim da je ministarka pravde već rekla dosta toga i dala nam dosta informacija o toj temi. Hteo bih da kažemo da verujemo da je promena Ustava važna. Ta promena, odnosno nacrt, je poslat Venecijanskoj komisiji. Mislim da će se voditi razgovore. Nisam sjajno što će oni doći u maju ovde da razgovaraju i da diskutuju. Takođe je važno da se sastanu sa predstavnicima različitih organizacija civilnog društva. U tom celom naporu oko finalizacije Ustava i amandmana na Ustav. Ja bih takođe želeo da kažem po jednu reč po pitanju slobode izražavanja i medija. Znam da je to sledeći panel, ja neću biti tu nažalost. Hteo bih sa vama da podelim kritično mišljenje koje je izraženo u izveštaju i koje sadrži dva aspekta. Ako pogledam različite razmišljanja, jedno jeste pitanje jednog opšteg okvira koji je potreban, pitanje transparentnosti, vlasničkih struktura, finansiranja medija i potrebe da se usvoji nova strategija o medijama. I druga tačka koja je takođe važna, znam da je vlada svesna toga, jeste bezbednost novinara i oni imaju važnu ulogu u jednoj funkcionalnoj demokratiji. Bilo je različitih incidenata, bilo je zastrašivanja i pretnji, maltretiranja novinara i jako je
važno da tužilaštvo, da država obezbedi bezbednost novinara. Tako da, generalno gledano, poglavlje 23 i poglavlje 24 apsolutno su od krucijalne važnosti za u putu Srbije ka pristupanju Evropskoj uniji. Smatramo da je napredak učinjen, da još treba da se radi na tome. Mi ćemo pružiti podršku i ako bih mogao samo na kraju da kažem nešto po pitanju smanjenja starih predmeta, jako je važno program koji finansira Evropska unija da se nastavi sa implementacijom. Radimo, imamo tesnu saradnju na ovom polju i zaista na praktičnim napredcima. Po ugledu na prvi panel, kada je na kraju panela govorila predsednica vlade, napravili smo seting i sada, tako da će nam se obratiti Dragomir Milojević, predsednik Vrhovnog kasacionog suda i predsednik Visokog saveta sudstva. Mislimo da je značaj onoga što ste vi i u debati, tokom ustavne debati, a i ranije predstavljali, da je ovo pravo mesto da ponovo otvorimo debatu i da zaista čujemo i vaše stavove, ali i kasnije odgovore druge, jedne ili dve grane vlasti, vidjet ćemo. Hvala. Dobro, hvala. Tamo sam mislio da kažem sudstvo je na kraju, radi se u poglavlju 23, ali ti si izvati. Dobro. Poštovana ministarko, gospođo Kuburović, uvaženi narodni poslanici, vaša ekscelencijo, predstavnici i članovi konventa, koleginice i kolege, cenjene sudije, dame i gospodo. Pa, na početku moram da se zahvalim organizatoru na ukazanoj prilici da se obrati ovako eminentnom skupu. Kao što sam pomenuo, malo pre poglavlja 23 pre svega se odnosi na pravosuđe, a sam mislio da smo do sada u dosadašnjim diskusijama najmanje čuli o tome, o pravosuđu i kakav je ovaj izveštaj, da li i šta treba raditi. Ali zašto je to tako? Pa zato što se poglavlje 23 odnosi na ispunjavanje političkih kriterijuma koji su osnovni preduslov za dalje integracije. Pravosuđe je tu samo da služe ukoliko nismo dobri, da kažemo ispunjavamo kriterijume, jer pravosuđe nije efikasno, ima dosta starih predmeta. A rešit ćemo i to, kao što vidite, ide mali napredak. Dakle, otvaranje poglavlja 23 u pregovaračkom procesu pristupanju Evropskoj uniji, Srbija je na sebe preuzela obavezu da u roku ispuni sve aktivnosti predviđene akcionim planom za ovo poglavlje. Moja diskusija će se malo razlikovati od drugih, jer ću ja pokušati da na srpsko sudstvo i srpsku sudiju približim kroz ovo poglavlje 23, kroz izveštaj Evropske komisije. Naime, poglavlje 23 sačinjeno je od takozvanog mekog prava. Broj uredbi i direktiva Evropske unije, odnosno konkretnih normi iz oblasti pravosuđa i osnovnih prava nije veliki. Osnovni izvori prava za ovo poglavlje su odluke Suda pravde Evropske unije u Luksemburgu, Povelja o osnovnim pravima usvojena 2000. godine, a pravno obavezujuće za sve članice Evropske unije od decembra 2009. godine. A supsidijarno Evropska konvencija o ljudskim pravima i osnovnim slobodama, odnosno sudska praksa Evropskog suda za ljudska prava u Strasburu. Ovde moram napomenuti da kod Evropskog suda imamo da je sudska praksa deo prava konvencije. Tu nema izbora. Konvencija nije ništa drugo nego skup svečano proglašenih opšte ljudskih vrednosti, kojima odluke suda daju dušu i pravu vrednost. S tim u vezi, burno pravno pitanje koje se postavlja danas u ključnim zemljama kontinentalnog prava je da li je sudska praksa ipak izvor prava. Jasno je da se nečim mora popunjavati zakon tamo gde je on, po navodnicima, prazan, to je suviše opšt, i da to mogu biti doktrina ili sudska praksa, ali ostaje pitanje granica obaveznosti ovih razreda u svetlu jednake zaštite. Imajući u vidu značaj odluka Evropskog suda za ljudska prava, očigledno je da iste, poput trojanskog konja, ulaze u kontinentalnu troju, to je kontinentalni pravni sistem.
Otuda nam i nije jasno insistiranje da se kod nas sudska praksa uredi zakonu, dakle doktrinarno. Kada je Vrhovni kasacioni sud izradio plan izjednačavanja sudske prakse, koji princip je priznat i od strane Evropskog suda za ljudska prava u odluci Cupara protiv Srbije. Stoga mi je izveštaj Evropske komisije o napretku Srbije popravio raspoloženje, jer se među uloženim naporima našeg pravosuđa kao dve pohvaljene mere navode smanjenje broja starih predmeta i mere za usklađivanje sudske prakse. U postupku usklađivanja sudske prakse Vrhovnog kasacionog suda korišćen je princip umeća vođenja diskusije, bez zadovoljenja ugodnim štimugom i privedom opšte saglašavanja o svemu, bez kostežnju, izobilju stajališta, to je stavova. Pri tome, mišljena sam da je sudija, kao i umetnik, pa i intelektualac, kako ga je shvatao britanski istoričar civilizacije Toynbee, je onaj koji se povlači iz društva i vraća u njega. Povlači se u izolaciju da bi, izolovavši se od uticaja, osmislio rešenje sa kojim se potom vraća natrag u društvo, da ga sprovede kao društvenu inovaciju. Svaki sudija uspostavlja novi poredak u mikroskosmosu svojom presudom. Kreacija je otuda jedina osobina kojom on dostiže imitaciju Boga, čiju ulogu u suđenju preuzima, baš kao što to u svojim oblastima čine umetnik, izumitelj i drugi. Tako da, s obzirom na ovako svojstvo i moje mišljenje o sudijama i što oni rade, teško ćemo uvesti sistem uniforme pravde, jer svaki predmet je priča za sebe. To je možemo govoriti samo o situacijama, kako mi volimo da kažemo, masovnih sporova, gde se radi o istim pravnim i činjeničnim situacijama. Pomenuo sam, dakle, izdvajanje sudije od uticaja, i tu dolazimo do pitanja nezavisnosti kao jednog možda i najvažnijeg segmenta izveštaja. Svi smo dobili izveštaj, ja sam pomenuo ovo što se meni sviđa, dakle, gde je pohvaljena aktivnost Vrhovnog kasacionog suda, ali moramo se osvrnuti i na pojedine delove ovog izveštaja, koji se pre svega odnose na, što govorimo o nezavisnosti, na pritiske, na pravosuđe. I dalje svake godine u izveštaju se između ostali ponavljaju navodi da pritisak na pravosuđe je i dalje visok, posebno vezano za komentare vladinih zvaničnika u javnosti, nekih i od najviših nivoa, vezano za sudske postupke koji su pokrenuti ili nisu pokrenuti ili su presuđeni. Međutim, ja bih, ako mi dozvolite, sa vama podelio neka svoja razmišljanja vezana za nezavisnost i nepristrasnost sudstva, to je sudova i sudija. Naime, iako deluje aksiom, potreba za nezavisnošću u društvima izraslim iz jedinstva vlasti javlja se tek sa prelaskom ili povratkom na Monteskijev princip podele vlasti na tri grane vlasti. Onaj ko se bori da bude nezavisan, to je u našem slučaju sudstvo, od drugog, već je time unapred definisan kao neko ko je po prirodi slabiji ili podložan vlasti drugog, jačeg. Proces jačanja sličan je procesu jačanja deteta u svog čoveka. Zbog toga mislim da predstojeće ustavne promene moraju jače da garantuju nezavisnost sudova i sudija, da se odnos te tri grane vlasti ne zasniva na ravnoteži uzajamnoj kontroli, već da se to odnosi samo na zakonodavnu i izvršnu vlast, a da se posebno naznači da je sudska vlast nezavisna. Time bi ta nezavisnost dobila ustavnu garanciju. Problem s ovim u vezi je što nosilac funkcije kao ljudsko biće instinktivno želi da bude nezavisan od kontrole, a ne uopšte nezavisan od uticaja. Uopšte, kada se govori o nezavisnosti, a tako i u izveštaju, govori se o zakonodavnim, političkim i drugim, da kažem eksternim pretpostavkama sudijske nezavisnosti, ali među stvarnim i nezamenljivim pretpostavkama njihovog ostvarivanja u praksi leže unutrašnja, psihološka i etička svojstva koje pojedinac u ulozi sudije mora dostići da bi mogao odlučivati nezavisnosti od pritiska grupe.
ili, kako kaže Immanuel Kant, zvezdano nebo nadamnom, a moralni zakon u meni. Mislim ne samo moralno autonoman, već pre svega i obrazovan i sudija može biti nezavistan. Jer obrazovan čovjek misli za sebe, ima veru u sebe pred drugim čovjekom. Samouvereno smo da je hrabrost da misli slobodno i predjačimo sebe. Dakle, ne onoliko koliko budemo imali apstraktnih dokumenata zakonodavnog i političkog karaktera, već onoliko koliko budemo imali obrazovanih, moralno-autonomnih ličnosti na funkcijama sudije, tačno toliko ćemo imati i sudijske nezavisnosti. Moram napomenuti da je za pohvalu druge aktivnosti, pre svega sudova i sudija, pošto su se pominjali raznorazni zakoni, a jedan veoma važan zakon je pominut, to je zakon o uzbunjivačima, koji smo zajedno sa Ministarstvom pravde i našim međunarodnim partnerima doneli i koji je od strane međunarodne zajednice pohvaljen i proglašen maltene za jednog od najboljih zakona, ne samo što je tekstualno dobar, već zato što se najbolje primenjuje, mogu slobodno reći, u svetu. To je naš kolega sudija Tom Dival stalno govori, a inače on je bio američki sudija, zastupnik je prvih uzbunjivača po Americi. Dakle, moramo pomenuti taj zakon, odnosno njegovu primjenu, tako da smo u ovoj godini imali rešeno duplo više predmeta 17. godine nego u 16. godini, što znači da polako taj zakon ulazi u živo, da kažemo, i da građani se sve više oslobađaju pritiska, a na sudstvo je velika odgovornost da pruži zaštitu uzbunjivačima, pa prestoje neke određene izmene da će se biti i krivične odgovornosti i tako dalje, a sudije moraju raditi na edukaciji, a to je opet ona druga strana što govorim o obrazovanju, dakle stalne obuke, posebno i ove pojedinače za nove zakone. Dakle, na kraju mišljen sam da u budućem periodu moramo bez pogovora implementirati sve preporuke koje su iz ovog izveštaja Evropske komisije i kroz sistem izbora obuke raditi na stvaranju moralno autonomnih i obrazovnih sudija. Normalno, to ne znači da ih sada nemamo. Naprotiv, ja to potenciram na tome zato što imamo veliki broj takvih. Ali na tome, dakle, trebamo insistirati, istrajati i taj mehanizam razvijati. Samo tako ćemo stvariti nezavisno, nepristrasno, efikasno, transparentno, odgovorno sudstvo kakvom težimo i kako pre svega zaslužuju naši građani. Hvala na pažnju. Zahvaljujem. Sa nama je Goran... Samo moment, izvinjavam se. Ja sam ovo samo dve tačke vezano za ustavne promene pomenuo, vezano za sudsku praksu i za nezavisnost. A zašto? Zato, otišao je tekst Venecijanskoj komisiji. Ja ću malo napraviti šalu, uprostit ćete mi, možda nije primjer u ovom domu, ali čujemo nekih drugih izjava. Znate, otišao je tekst Venecijanskoj komisiji. Vlada utvrdila taj, da kažemo, radni tekst. Ja bih sačekao, ja lično, izveštaj Evropske komisije, sada, znate, Vrhovni kasacioni sud i Visoki savet sudstva je dao određene primjedbe. Posle tih primjedbi je došao ovaj tekst. Ja sam podelio svim sudijama novi tekst koji je otišao u Venecijansku komisiju. Nismo držali sednicu, kratak je rok do ovog sastanka, do ove konferencije, kako i preno njihova razmišljanja, ali mislim, otišao je tekst u Venecijansku komisiju. Treba sačekati njihovo, jer ukoliko sad kritikujemo, dobijemo pozitivnu ocenu. Ono što se ja pričam, kritikovo, a Venecijanska komisija ne kaže ono je u redu, onda ja ne poznajem te evropske tekovine, kaže ono je to je dobro u skladu sa evropskoj tekovini i mene strah, izvinite na šali, da ne ispadnem glup u društvu. Eto, zbog toga sam manje priču o ustavnim promenama, a hteo sam vama da približim sudiju i sudijsku funkciju, da vidite šta mi radimo i kako radimo, s kojim malama se borimo. Ne želeći da pričam o frenetičnom donošenju zakona u ovom domu, koje daje dodatne probleme sudijama, jer sednice Vrhovnog kasacionog suda i po delenjima raspravljamo, to su sve sudije, nema nikog ispod 30 godina radnog sudijskog staža, raspravljamo koji zakon primeniti, a možemo zamisliti kako je to naše deci kad sednu prvi dan da sude, pa koji zakon primeniti, koji je blaži, koji je stroži, kad je podneta tužba i tako dalje. Ali
pokušavamo da se tim izborimo i zbog toga su i te različite odluke kojima se mnogo pridaje značaj, jer različitih odluka svuda ima, znate, i Strasbur menja svoje stavove. Dakle, svaki predmet je za sebe, činjenično stanje nije svuda isto, vidite sad i svojim svršćarcima, Terkuć je recimo diplomirani ekonomista, se poziva na neko neznanje i tako dalje, a drugo je običan građanin ili pravnik. Tako da svaki predmet je za sebe, zbog toga ima različitih odluka, Vrhovni kasacioni sud i uopšte ne smemo, nema obavezujućih stavova i ovo naše usaglašavanje je, da kažemo, kroz razgovor i diskusiju, jer sudija je nezavistan i to bi uticalo na njegovu nezavisnost, a to su i stavovi Venecijanske komisije i preporuke društva, ovaj Savet Evrope. E, hvala, izvinjam se na... Dobro, sada, da li se za prostim lajkom u Veneciji plače ili ne, to ćemo vidjeti, ali samo da, sa nama je Goran Ilić iz Državnog veća tužilaca, koji je takođe poverenik za samostalnost, jedna nova institucija čiji značaj će se, mislim, veoma dobro vidjeti u obezbeđivanju samostalnosti. Hvala Milane, meni je zadovoljstvo da se obratim ovakvom skupu. Kao što znate, veliki broj građana veoma često nije u stanju da na potpun način razume sve te složene mehanizme vezane za proces pridruživanja Evropskoj uniji. Ljudi često ne razume evropske standarde, razloge za njihovo donošenje. Međutim, bojim se da kada bi čitali osnovne dokumente vezane za evrointegraciju i Srbiju, da bi to nerazumevanje, odnosno neshvatanje čemu se tu radi, bilo veće. Na kraju, i sam sam se nedavno suočio sa takvim problemom, da prosto nisam mogao da razumem o čemu se tu radi, budući da sam čitao pojedine delove akcionog plana za poglavlje 23, potom čitao amandmane koji su prosleđeni Venecijanskoj komisiji, a i pročitao delove izveštaja Evropske komisije, i stekao sam utisak da su dve različite vlade, znači ova sadašnja i prethodna, na različitim pozicijama, a da su uvažena ministarka Kuburović i njen prethodnik Selaković takođe na različitim pozicijama. Evo, objasniću o čemu se radi. Znači, akcioni plan, kao što znate, za poglavlje 23 je temeljni dokument koji je trebao da bude osnova za naredne aktivnosti u procesu pridruživanja kada u pitanju pravosuđe, osnovna ljudska prava i korupcija. I u tom dokumentu su otprilike trasirane neki standardi i neka putanja Srbije kada u pitanju ova oblast. I kao što sam rekao, čini mi se da su neki naknadni potezi Ministarstva pravde, a i vlade Republike Srbije u suprotnosti ili barem u nesaglasnosti sa onim što stoji u akcionom planu koje je usvojila prethodna vlada, a predložilo prethodni sastav Ministarstva pravde. Evo, ja ću i reći nekoliko stvari. Recimo, na stranici 19 akcionog plana imate odredbu o tome kako bi trebao da bude izgleda izbor za javne tužioce i zamenike javnih tužilaca, i tu između ostalog stoji da bi trebalo otkloniti politički uticaj prilikom izbora javnih tužilaca. Mi smo dobili tekst, radni tekst amandmana u kojome je predloženo, odnosno naznačeno, i taj tekst je poslat Venecijanskoj komisiji, da javne tužioce na predlog Visokog saveta javnog tužilaštva bira Narodna skupština, i to prostom većinom. Takođe imate u poglavlju 1.1.1, u rubrici 1.1 akcionog plana, stanovište da je potrebno izvršiti ustavne promene radi depolitizacije pravosuđa i da je potrebno da saveti, Visoki savet javnog tužilaštva i Visoki savet sudstva imaju najmanje polovine, budu mešovitog sastava i najmanje polovinu članova iz reda, u ovom slučaju govorimo o tužiocima i reda tužilaca koje biraju kolege, znači da to budu neki unutar tužilački izbori, a mi smo dobili tekst u kome svega 4 člana od 11 Visokog saveta javnog tužilaštva bira
biraju sami tužioci, dok se preostali članovi ili biraju od strane Narodne skupštine ili u pitanju ministar pravde koji je po funkciji ili vrhovni javni tužilac koji takođe se bira u Narodnoj skupštini i to strane proste većine, znači proste skupštinske većine. Imate takođe u tom istoj rubrici 1.1.1 stoji da je potrebno ustavnim promenama otkloniti svaku vrstu nadzora i kontrole nad javnim tužiocima, a u amandmanu 19 koji je poslat Venecijanskoj komisiji stoji da javni tužioci za svoj rad odgovaraju Narodnoj skupštini. Upravo kontrola i nadzor su manifestacije nečije odgovornosti. Postoje, da kažem i drugi problemi koje sam ja uočio ili možda nisam dobro zaključivao. Jedan od problema jeste i sama debata. Naime, ako pažljivo čitamo izveštaj Evropske komisije, tamo se kaže da bi debata trebala da bude inkluzivna, suštinska i konstruktivna. Znači, moje razumevanje argumenata logičkih i logičko tumačenje tog teksta znači da debata nije bila takva, pa je potreban zaokret u tom smislu. Drugim rečima, stiče se utisak da se nismo držali temeljnih osnovnih dokumenata koji smo usvojili povodom evropskih integracija. Bojim se da to nije dobar put. Iako sa ministarkom Kuburovićem imam odličnu saradnju u Državnom veću tužilaca, ja moram da kažem da u ovom slučaju sam malo više na strani njenog prethodnika Nikole Selakovića, koji je učestvovao u pripremanju prethodnog dokumenta, to jest akcionog plana za poglavlje 23. Hvala. Zahvaljujem, otvaram raspravu i ukoliko ima pitanja. Dobro, ćete... Ovi što su sakriveni desno, može... Hvala. Pošto vidim da mi svi kasnimo, ja ću se truditi samo da dve teze ministarke pravde prosto iskomentarišem da se razumemo. Jedna njena teza je da nikako nije videla, iako je bilo dosta kritičkih opaski, da nikako nije videla koje predloge predlaže civilno društvo, između ostalog i društvo sudija, i to je više puta iznosila, a druga je da Evropska unija nema standarde za pravosuđe. Ovo što se tiče predloga, da nije videla predloge naše, prvo moram da kažem da je država Srbija preuzela na sebe obavezu sama da izmeni Ustav u cilju depolitizacije pravosuđa i to je unela i u nacionalnu strategiju 2013. i koju je usvojila Skupština, a unela i u akcioni plan za poglavlje 23. koju je usvojila vlada. Inače, u tehničkom sastavu nema veze. I u tom smislu država je ta koja je trebalo da izađe sa predlozima. Ali svejedno, iako mi nismo kao strukovno udruženje i deo nevladinog sektora dužni da kažemo naša rešenja, mi smo naša rešenja odmah na početku kad smo bili pozvani i rekli naš dokument od 30. juna 2017. godine, a zatim i od 24. augusta 2017. godine, to se ukupno oko 60 strana materijala, možda i više, i te kako sadrži i naše predloge kako to treba da izgleda u Ustavu, pravosuđe, a naši predlozi inače u potpunosti počivaju, saglasni su sa predlozima radne grupe Komisije za reformu pravosuđa koja je bila formirana u skladu sa akcionim planom za poglavlje 23 i sad tu se nadovezujem na Gorana, 2013. 2014. izašla sa pravnom analizom za pravosuđe i 2016. kada je bio organizovan sastanak sa svim predsjednicima sudova, videlo se da se i celo sudstvo sa tom analizom slaže, pa smo se složili i mi kao strukovno udruženje, ne zato što se svi ostali slažu, nego zato što stvarno delimo te vrednosti iz te analize, ali je ipak Ministarstvo pravde sa strane stavilo negde tu analizu i kao da više ništa nije urađeno, iako je to bila prva radnja koja je i bila predviđena akcionim planom
za poglavlje 23 da se uradi. U tom smislu izneli smo naše predloge i ja vas upućujem na ta dva dokumenta, kao i na ovaj dokument od 9. marta ove godine, koju smo dali na radnu verziju ovaj amandmana, i preveli smo i danas poslali Ministarstvo pravde da stavi i predlog na taj sajt. To je isto treći dokument na 44 strane. Što se tiče ove druge konstatacije da Evropska unija nema standarde, tu ćemo se odmah složiti. Zaista, Evropska unija koristi najpre standarde Saveta Evrope, kako je to predsednik Vrhovnog kasacionog suda i Visokog saveta sudstva lepo rekao u svom nadahnutom govoru. Zaista postoji niz standarda, a ne samo preporuke Komiteta ministara Saveta Evrope i mišljenje Venecijanske komisije. Zaista, Evropska unija nema svoje standarde, ali ima jedan jedini standard. U stvari, to je jedan jedini cilj za države koje teže da uđu u Evropsku uniju, a to je vladavina prava. A vladavina prava neizostavno zahteva podelu vlasti i nezavisnost sudske vlasti. I sad dolazimo u stvari do korena, i sa tim završavam, onoga zbog čega mi kritikujemo i ovaj nacrt od 13. aprila amandmana, a to je što još uvek tim nacrtom amandmana, iako on u potpunosti reguliše pravosuđe, zamenio je sve odredbe za pravosuđe, još uvek nije definisano odnos grana vlasti pravilno, ono što je Goran rekao, a čini mi se i predsednik Vrhovnog suda, check and balances odnosi se samo na međusobno na izvršnu i zakonodavnu vlast, ovo nije predsednički sistem, već parlamentarni, a ne može da se odnosi na kontrolu izvršne i zakonodavne vlasti da one vrše kontrolu sudstva. Sudska vlast je nezavisna. U ovom nije definisano šta je suština sudske vlasti, još i dalje nije definisano, ima nekih niz drugih nedostataka na koje ne bi dužila sada. Samo hoću da kažem ovo. Mi smo videli iz predstavnika izvršne vlasti dubinsko neslaganje, i to je gospođa Licht malo pre rekla, a to dubinsko neslaganje odnosi se na to kako mi uređujemo državnu vlast, kako u stvari ustavotvorac, odnosno političari naši, žele da urede državnu vlast. Ovde se ide na sistem izgleda onoga ko pobedi na izborima, on nosi sve, na sistem jedinstva vlasti, mi još uvek nekako nismo Monteskija naučili i u tom smislu leži kore naših problema. Ja se nadam da ćemo imati prilike da još razmišljamo o tom osnovnom problemu iz koga proizlaze loša rešenja i u ovim novim amandmanima. Hvala. Hoćete odmah? Biće još kritika pa na kraju. Dobro, ja ponovo da se predstavim, Vida Petrović Škero, CEPRIS. Da budem što kraće, odmah da krenem u debatu koja se sada konačno evo otvorila. Da konstatujem da bi se složila sa jednim delom tvrdnje ministra pravde, da je nacrt, ali u nekim delovima napredniji i liberalniji u odnosu na radni tekst. Ali ne bih mogla nikako da se složim sa sledećom konstatacijom, da nema argumenta o politizaciji. Kako ću to da objasnim? Biće da se krenulo u izvršnoj vlasti, ili to kaže samo ministarka, od premise. Muškarci su smrtni, Sokrat je muškarac, Sokrat je smrtan. Pa da pređem na jednu drugu premisu, narod nije političan, poslanici su narodni, poslanici ne sprovode politiku. Mislim, potpuno nemoguća konstatacija. Ovakva premisa ne može se u svakoj situaciji prihvatiti. Ako imamo Visoki savet sudstva po novom predlogu u kome je izbačen zlatni glas, taj zlatni glas je odlazio iz one preporuke Saveta Evrope i svega onoga što čini suštinu nezavisnosti pravosuđa, a to je da bude makar pola, onda bi bilo 6-5. I znamo da ukidanje zlatnog glasa bi verovatno usledilo i da ga nije ministarstvo ukinulo. A mi smo dali novi alat za politizaciju. Kako smo to učinili ovim nacrtom? Učinili smo tako što smo rekli 5-5,
Ako se ne dođe do odluke, raspuštamo Visoki savet sudstva. Visoki savet se raspušta, ne znamo koliko dugo smo bez njega, nećemo imati tamo zastoj ako Skupština ne bira, ali ćemo onda u ruke izbora članova Visokog saveta dati petorici funkcionera koji su svi izabrani od Skupštine, ne znam baš naročito na koji način i po kojim kriterijumima. I desno od onih kritika koje je dala Venecijanska komisija na prethodni ustav, nigde po meni, bar po meni, bar po onome što većina civilnog sektora, strukovna udruženja zastupaju, a to je nema da nema rešenja, ima rešenja, jedan glas više. O tužilačkom državnom veću neću ni da diskutujem kako je konstituisano. Oni faktički više nemaju svoj organ koji će da zastupa nezavisnost tužilaca, koja jeste možda drugačija od sudskog, ali moraju biti savjesni u vršenju svoje funkcije. E, i to sada zastajemo na onoj premisi koju sam rekla kako možemo tumačiti, ne po Sokratu, nego po onome šta je funkcija političara, odnosno šta je funkcija poslanika, a oni nesumnjivo i po Ustavu i po svojoj funkciji se bave i političkom funkcijom. Dalje, ako govorimo o debati i onome šta bih ja debatovala, to je nešto što je veoma lepo i što je izrekla predsednica vlade, a to je da ona shvata da ovaj postupak ne sme da bude formalan, nego suštinski. I da ćemo samo suštinskim promenama doći do pomaka u onome što bi trebalo da predstavlja, za mene najvažnije, zato što se time životno bavim, vladavinom prava. Ako je to tačno, a posmatramo naše ustavne promene, onda ćemo doći opet do onoga rešenja koje je promenjeno, pa se više ne kaže da ćemo tražiti obavezno završetak inicijalne obuke, nego ćemo tražiti da se završi neka vrsta obuke u nekoj organizaciji. Mi nemamo drugu instituciju osim akademije. Da se formira kvalitetna institucija, a inače akademija je tvorevina sudstva, a ne tvorevina izvršne ili zakonodavne vlasti koja je pružala veliki otpor davne 2002-2003. kada smo počeli da je formiramo, i mi jesmo upravo za to da imamo stručnu obuku sudija i da kada se biraju različiti kadrovi za sud i tužilaštvo imaju svoju obuku, ali ko će je vršiti? Akademija. Nemamo drugo. E sad, da li je ovo formalizovanje ili suštinski problem rešen? Mi ćemo prvo postaviti rešenje u ustav, a onda suštinski rešavati problem, jer mi nemamo te ustanove. Pa ćemo staviti, kao i naši mnogi zakoni što rade, ali sad mi prelazimo na ustav. Evo nam ga jedno, rekla bih, papirološko rešenje. Jer mi nemamo druge institucije. Mi nemamo ništa za sada smišljeno kako će se to uraditi. Mi ćemo postaviti, imat ćemo to rešenje, posle ćemo smišljati kako će to biti. To liči upravo na obrnuto od onoga što je rekla predsednica vlade. Mi hoćemo suštinsko rešenje, hajde to da uradimo, a stavit ćemo ga u ustav kada bar delimično omogućimo da se ovako radi. Do tada, hajde da zakonom rešavamo, ovako to predstavljaju u vidu na koji način funkcioniše akademija i na koji način se biraju ljudi koji rade u akademiji i uopšte kako funkcionišu programi. Još jedno imam svoju problematiku, to je pitanje nomotehnike. Mislim da ova država može da napravi bolji nacrt, to je nacrt koji otišao u Venecijansku komisiju. Ta nomotehnika je bila strašna u trenutku kada smo napravili prednacrt, ali se nije preterano popravila i ovde. Ako nama jedan ustavni stav počinje ipak zarez nešto ćemo da uradimo, moramo da kažemo da to ne priliči državi koja, znači sada nacrt, a ne radni tekst, šalje državi. I mislim da ipak možemo bolje i mislim da je ipak pitanje pravosuđa i vladavine prava. Mi moramo da pričamo i što je nama bitno, bilo da je taj predlog sad u Venecijanskoj komisiji,
ili nije, jer to je prvenstveno naš problem, a Venecijanska komisija nam može davati samo dobre predloge, nadam se, i pomoći, ali nije ona ta koja će reći, e, u redu možete ili ne možete, mi hoćemo naš ustav. Evo toliko. Ja sam. Moram da ustanem da bi video. Samo kratka pitanja. Ali mogu samo ukratko da ne bude... Da... A ne, ali sad ćete još jedno pitanje, pa ajde. Možete sve zajedno. Biće verovatno još dosta pitanja za vas. Ja, evo, za razliku od predsednika Milojevića, ja ću rizikovati da ispadnem glup u društvu, pa ću postaviti neke stvari koje za mene predstavljaju problem u ovom nacrtu ustava, dakle, ne samo kao pravnika, nego prosto sa stanovišta logičkog razmišljanja. Znate, više puta je pomenuto i stalno je pomenjeno ranije, to je u skladu sa standardima. Znate, standardi propisuju minimum. I da ponovim ono što 100 puta ponavljam, standardi su za standardne zemlje. Srbija, kada je u pitanju nezavisnost sudstva, nije standardna zemlja. Dakle, ona ne može da prihvati minimum standarda, nego te standarde mora da podigne na mnogo viši nivo. Nažalost, autori kogod da su, nazovimo ga sada ministarstvo, se tako kaže, se uporno trudi da zadrži minimum standarda po svaku cenu. Dakle, da bude 5-5 u Visokom savetu sudstva, a ja odatle čitam, zapravo da nikada ne budu u većini sudije, pa šta god da izmislimo, mi ćemo. Pa smo prvo rekli, bit će zlatni glas. Pa pošto smo zlatni glas ipak pokazuju malo kao preterano, je li onako logički razmišljeno, smo rekli da nije zlatni glas, nego raspuštamo parlament. Dakle, ta upornost da se zadrži minimum, ja čitam kao upornost da nikada ne dozvolimo da u Visokom savetu budu sudije, a za sudije je vaš pomoćnik rekao, to su oni što otimaju decu, što vas šalju u zatvor, što vam svašta radi. Dakle, ne vidim zaista nikakvo logičko objašnjenje. Znate, da pitate bilo koga, najprostijeg čoveka, da mu kažete taj problem, rekao, pa kako rešit ćemo problem, bit će neparan broj. I vrlo reši, nikad ne može da bude pata karta. Ali ako bude neparan broj, onda sudije moraju da budu u većini. Je li tako? Tako bar ja shvatam. I ista je stvar, recimo, dakle, ta upornost, s druge strane vidimo maštovitost autora, neverovatna maštovitost za ovaj izbor članova Visokog saveta sudstva iz reda istaknutih pravnika. Biraće parlament, pa će birati ovakvom većinom, pa ako ne takvom većinom, onda ovakvom većinom, pa ako i tada, onda će da bude neka komisija od 5 ljudi, drugim rečima većinom glasova, 3 čoveka će da odlučuju ko će da bude u Visokom savetu sudstva, mislim, mogu 3 čoveka da odluče. Ne vidimo dakle sad legitimitet tim ljudima da biraju članove Visokog saveta sudstva. Razumem logiku da bira parlament. Predstavnici naroda, ali ovi nisu predstavnici naroda, bar ja mislim, da ovih 5 ljudi koji su ovde pomenuti. Tako da, mi se možemo 1.000.000 stvari da otvaramo diskusiju o raspravi, ovo mi se čini prosto nekako logički nije jasno. Prosto čovjek pita čoveka zbog čega ovo rešenje. Ne vidimo, zaista ne vidim objašnjenje. I stalno pozivanje na Venecijansku komisiju, ja to moram da ponovim po 100. put, Venecijanska komisija ne pravi standarde. Venecijanska komisija vam odgovara na pitanje da li je vaš predlog u skladu sa standardom. Ako je standard da bude najmanje polovina sudija u Visokom savetu sudstva, onda će vam Venecijanska komisija reći da, 5-5 jeste u skladu sa standardom. Vaš predlog jeste u skladu sa standardom. Ali za nas ovde u Srbiji je pitanje da li je to dobro rešenje. Zato što je u skladu sa standardom i da bude 8 sudija, a 2 koji nisu sudije. I to je u skladu sa standardom. U skladu sa standardom je da bude 10 sudija. Mi nismo nikada dobili objašnjenje zašto je odabran ovaj model. Zašto ovo pita? Zašto 5-5? Šta je to što čini neprihvatljivim druge predloge, a u ovim dokumentima ste dobili veliki broj predloga i u pogledu sastava Visokog saveta sudstva, i u pogledu izbora članova Visokog saveta sudstva. Pitanje izbora, i time završeno, članova Visokog saveta sudstva iz reda istaknutih pravnika ne otklanja ono što je uvedeno izmenama Ustava. Izmenama Ustava je rečeno ne može bude ministar, ne može bude predsednik odbora za pravosuđe. Moje pitanje, da li ovaj Ustav dozvoljava mogućnost da ponovo bude izabran ministar? Da ponovo bude i da svi 5 budu ministri u Visokom savetu sudstva? Ustav postavlja pravni okvir. Ustavni okvir. Ona stavi okvir u kome zakonodavac može da se kreće. Okvir mora da ima ograničenje sa svih strana. Ovde je postavljeno ograničenje s jedne strane, a druga granica je samo nebo.
nema drugog ograničenja. Ustav, prosto rečeno, mora da kaže šta mora da se desi, mora da bude Visoki savet sudstva, ali mora da propiše šta nikada ne sme da se desi. Ne vidim razlog da nije napisano u tom predlogu, ali je nespojivo sa članstvom u Visokom savetu sudstva obavljanje funkcije izvršne zakonodavne vlasti i tako dalje. Nije mi jasno, prosto, zašto nema tog ograničenja. Hvala. Hvala, kako ćete odgovoriti? Zahvaljujem. Evo, pokušat ću da budem kratka, jer znam da nam ističe vreme, počet će uskoro drugi panel, a da ne ostane da ne želim da odgovorim, i pokušat ću da sublimiram i sva tri pitanja, a i govor gospodina Ilića, pa nekako da sve jednom obuhvatim. Ja bih voljela da je pre svega sudija Vida Petrović Škero bila ovako žučna kada je bila predsednik Vrhovnog suda Srbije i kada je učestvovala u postupku izbora prvih članova Visokog saveta sudstva, gde su kriterijumi, složit ćemo se svi, bili isključivo politički. Tako da verujem da preuzima i deo odgovornosti što je učestvovala u takvom postupku. Sa druge strane, jako mi je drago da od brojnih kritika koje sam imala prilike da čujem prethodnih par meseci, sada se kritika svodi isključivo na sastav Visokog saveta sudstva, što znači da je javna rasprava bila konstruktivna, da je Ministarstvo pravde usvojilo najveći deo primedbi koji ste imali i koji ste iznosili, i ostalo je sporno samo ko čini Visoki savet sudstva. I dobro ste rekli, ne postoje standardi, to sam rekla i u uvodnom govoru, ne postoji evropski aki kada je reč o postupku izbora sudija, a naročito o sastavu Visokog saveta sudstva u onim zemljama gde postoje. Postoje preporuke Venecijanske komisije, postoje preporuke Komiteta ministara Saveta Evrope, i to je ono čime smo se rukovodili prilikom predlaganja ustavnih amandmana. Jedini zadatak koji je akcioni plan za poglavlje 23 postavio, to je da se isključi politički uticaj u postupku izbora sudija, a politički uticaj podrazumeva raspravljanje o kandidatima i izbor sudija u Narodnom parlamentu, odnosno u Skupštini, i izbor predsednika sudova, takođe raspravljanje i izbor u Skupštini. To je bilo ključna zamerka na važeći ustav, i to je upravo ono što je otklonjeno samim tim što je Narodna skupština izuzeta iz postupka izbora sudija, iz postupka izbora predsednika sudova, taj politički uticaj je otklonjen. Jer, iako je Skupština najveće demokratsko legitimno telo, sa druge strane sve preporuke ukazuju na to da nije dozvoljeno da se o budućim nosiocima pravosudnih funkcija raspravlja u parlamentu, jer u toj situaciji nad objektivnim kriterijuma vrlo često mogu da prevagnu politički kriterijumi, i zato je to razlog zašto postupak izbora mora da se izmesti iz Narodne skupštine, i to je upravo ono o čemu govori i akcioni plan kada je reč i o izboru sudija i predsednika sudova i zamenika javnih tužilaca. Što se tiče samog kriterijuma istaknuti pravnik, najveća zamerka je, koliko se sećam, kada je objavljen radni tekst u januaru, bio zašto se ne zna ko može biti istaknuti pravnik, i da je to pisano upravo iz razloga da ministar pravde ili predstavnici parlamenta, odnosno odbornici, budu budući članovi Visokog saveta sudstva, iako je važeći propisi sada ne dozvoljavaju da imate dvostruke funkcije. Naravno, i Zakon o Agenciji za borbu protiv korupcije takođe to isključuje. Ali svakako nijednog trenutka nije isključena mogućnost da i bivši sudija, pa i sudija pre svega Vrhovnog suda Srbije, ne može da bude budući član. I mislim da je prevashodno i intencija svih nas bila da upravo taj istaknuti pravnik bude neko ko je od integriteta, gde će i parlament svojom kvalifikovanom većinom, a moram opet da podsjećam da je predviđeno ustavom da se istaknuti pravnici biraju kvalifikovanom većinom, a ne apsolutnom većinom kako sad ima vladajuća koalicija. Sa druge strane, dok se usvoji ustav, ukoliko se uopšte bude pristupilo ovakvom radnom tekstu, dok se donesu zakoni koji su predviđeni u skladu sa ustavnim zakonom, proteći će previše vremena. Pitanje je kakva će biti vladajuća većina u parlamentu, što upravo pokazuje da ovaj
Ustav nije pisan za vladajuću koaliciju, već za neko buduće vreme kako bi mogao da obezbedi kontinuitet i upravo je ta kvalifikovana većina pokazuje da će za članove Visokog saveta sudstva i Visokog saveta tužilaštva da se biraju ljudi od integriteta, da će kvalifikovana većina, odnosno većina poslanika u Skupštini, da stane iza jednog kandidata. Ne verujem da će bilo ko da se prijavi i da pokuša da na takav način bude na neki način ismijen u Skupštini, pre svega da nema odgovarajuće kvalitete, da može da opravda da bude član saveta. Možda je jedno od ograničavajućih faktora da neko bude istaknuti pravnik sa položenim pravosudnim ispitom, ali upravo su vaše komentari išli u tom smeru da želimo da član saveta bude neko ko nije nikada ušao u sud ili tužilaštvo i apsolutno ne zna kako izgleda organizacija u sudu i tužilaštvu. Verujem da većina ljudi koji imaju danas položeni pravosudni ispit, barem su kao pripravnici prošli kroz sud i tužilaštvo, pa na taj način imaju neku predstavu o tome kako izgleda organizacija rada. Sada se opet čuju kritike da pojedini profesori ne mogu da budu članovi zato što nemaju položen pravosudni ispit. Veliki broj profesora, koliko ja znam, ima položen pravosudni ispit, a podsjetit ću vas da je i zakon ranije izjednačavao da lice koje ima doktorat i koje ima doktorske studije ne mora da polaže pravosudni ispit. Tako da na taj način su isključene svi argumenti koje ističete. I ono što na kraju želim da kažem, da Zlatni glas nije ukinut zato što to nigde ne postoji i zato što je Savet Evrope to tako rekao. Nasuprot, upravo Venecijanska komisija je Zlatni glas odobrila pojedinim zemljama, poslednja koja je takva bila je i Crna Gora, gde upravo Zlatni glas postoji. Zlatni glas je ukinut zato što sam smatrala da treba da čujem što kažu i struka i civilno društvo, da je to bio jedan od argumenata koji je bio možda najviše iznošen i najviše kritikovano rešenje od strane struke, tako da je upravo razlog zašto je Zlatni glas ukinut da Ministarstvo pravde pokaže da je spremno na kompromis, iako i dalje ističem da je uvođenje Zlatnog glasa bio isključivo iz razloga kako bi mogao da se obezbedi kontinuitet u radu i kako bi se svi članovi na neki način obavezali na kompromis i pokušaj saradnje prilikom donošenja odluka. Zakonom će da bude predviđeno koje su to situacije kada ne može da se nastavi dalje rad saveta i to sam već nekoliko puta isticala. Ne verujem da odluka da li će se neki sudija uputiti na službeni put može da dovede do raspuštanja Visokog saveta sudstva. Ali svakako predlaganje budžeta je i tekako bitna stavka i ukoliko u tome ne postoji kompromis i ne nađe se saglasnost, onda u toj situaciji tekako nema ni načina da sam savet nastavi sa radom. Verujem da je ovo bilo ono što se najviše isticalo i naravno na početku ste istakli da treba da se govori o isključivoj podeli vlasti. Podela vlasti je jedno od osnovnih načela koje je propisano Ustavom, nalazi se u početnim odredbama Ustava, a mandat Ministarstva pravde je bio da prilagodi pravosudne odredbe, odnosno odredbe koje se tiču organizacije pravosudne vlasti i položaja javnog tužilaštva u skladu sa osnovnim načelima Ustava koji postoji u Republici Srbiji. Ukoliko se postigne konsenzus da menjamo ceo Ustav, po samim tim da menjamo i početne odredbe, odnosno odredbe koje utvrđuju osnovna načela ustavnog poretka u Republici Srbiji, svakako možemo govoriti i o izmeni te odredbe. Za sada Ministarstvo pravde je imalo amandman samo da izmeni članove koje se tiču organizacije i ono što je bilo predviđeno akcijnim planom za poglavlje 23. Nešto, izvinjavam se, postavilo se bilo pitanje oko Pravosudne akademije, pa se uvodi nekakva obuka, nekakve nove institucije. To je upravo bio razlog zašto je i objavljen Ustavni zakon, gde je izričito u prvom članu rečeno da će se zakon o Pravosudnoj akademiji uskladiti sa ustavnim amandmanima, što upravo ukazuje na to da će Pravosudna akademija biti isključivo jedina organizacija koja će se baviti obukom, bilo da je reč o kontinuiranoj obuci ili obuci koja se bude odnosila na postupak izbora budućih nosilaca pravosudnih funkcija. Ako može.
Da, znam da je vreme, ako možemo samo kratko pitanje od Nemanje. Ja se izvinjam, Nemanja je prvi i mislim da ćemo morati da zatvaramo. Tužioci ništa nisu rekli. Ajde, brzo ću, samo da, znači, govorimo ne samo o Ustavu. Jedna stvar, vrlo bitna da se napomene, akcioni plan za poglavlje 23, sada je na polovini implementacije. On ni na koji način, njegovo dosadašnje sprovođenje, ni na koji način nije umanjilo problem korupcije u Srbiji. Ove godine se radi revizija, ta revizija mora da obuhvati ne samo pomeranje rokova, već izmenu aktivnosti, jer ovo što je do sada bilo ne proizvodi efekat. Jedan od primera, sudija Milojević je naveo zakon o uzbunjivačima kao nešto što donosi uspeh. Da, tačno, neki ljudi su dobili zaštitu pred sudom. Međutim, taj zakon nije donet samo da bi ljudi dobili zaštitu pred sudom, već da bi se prijavljivalo više korupcije. Mi nemamo više prijavljenih slučajeva korupcije. Najzad, pošto sam se javio već da iskoristim priliku samo za Ustav, na tragu onoga što je sudija Omer rekao, to su bili i naši komentari. Nema obrazloženja ovom sadašnjem tekstu, znači postoje samo norme. U prethodnom radnom tekstu su bila obrazloženja samo u formi upućivanja na neka mišljenja Venecijanske komisije. Građani Srbije imaju pravo da znaju zašto Ministarstvo pravde misli da je ovo rešenje bolje od nekog drugog. Zašto je bolje da bude, na primer, 4 tužioca u ovom budućem DVT, a ne 6 kao sad. Bez obzira na to da li će Venecijanska komisija reći da je to dobro ili nije. To šta će oni da kažu je u suštini za građane Srbije od sporednog značaja, a bitno je da znamo zašto naša vlast misli da je to rešenje dobro. Hvala. Zoran Melo, Pravni fakultet u Beogradu, katedra za javno pravo, ljudska i manjinska prava. Pa evo, za protekle 2 godine videli ste kako je... Za protekle 2 godine mogli ste da vidite kako je bilo veoma žučno raditi po celoj Srbiji, napraviti izuzetno dobar tekst i upravo sa tih razloga da ne bi se pravosudni sistem ceo svodio na zakon o radu sudija. Konvent je dao svoje ljude koji su bili na svakoj sednici, tako da smo dobili, meni žao što nema Nataše, te između ostalog, od strane Čedomira Backovića, Miroslava Čikiriza, dobili smo priznanje zato što smo dali taj odnos sa društvom, sa građanima i iznedrili smo jedan predlog da bismo kojeg... Može samo pitanje, pošto mislim da drugi panelisti čekaju, mislim da će... Ne, ovaj deo koji se tiče medija... ne pitanje, već jedan apel. Bukvalno ovde više nema predstavnika, oni koji bi želeli da podrže, kao što je koleginica na engleskom pozvala da se podrže neke institucije, neću da ponavljam koje i kako. Ja bih, znači, ono što je intencija na Pravnom fakultetu u Beogradu, da osim poverenja u crkvu i vojsku damo ponovo poverenje u sud, jer i sud čine ljudi. Trebalo bi na neki način dovesti ljude koji su od morala, od autoriteta, od stručnosti, a po intenciji između ostalog u Evropi gde se kaže da najviše poverenja ima oni koji nisu plaćeni za ono što rade. Ovo je namenjeno zaista za pitanje. Ako možete dati samo... Upravo sa tih razloga tražili smo da sudije porotnici koji čine bazu zapravo pravosudnog sistema budu angažovani iz redova nezaposlenih, što i jeste intencija Evropske unije. Znači, tražimo da oni budu ispoštovani po predlogu, koji je već dat nekoliko puta i obrazložen. Ja se izvinjam. Pretpostavljam da sam ja poslednja koja treba da postavi pitanje iz ove grupe. U svakom slučaju, zahvaljujem se svima i ovo je jedinstvena prilika da razgovaramo o ovoj vrlo važnoj temi. Ja sam Svetlana Nenadić, nisam se predstavila iz Udruženja tužilaca Srbije i imam samo
Imala sam tri, sada već imam dva pitanja, pošto je kolega Nenadić, moj prezimenjak, već postavio pitanje ministarki koji argument je bio da se smanji broj tužilaca u državnom veću, odnosno Visokom savetu tužilaštva, kako se to zove. Samo ja smatram da bi volela da čujem ovaj odgovor iz aspekta jednog od cilja promene Ustava, odnosno ovih amandmana, a to je depolitizacije pravosuđa, u konkretnom slučaju tužilaštva. To je prvo pitanje. Drugo, da li se uvođenjem odgovornosti svakog pojedinačnog javnog tužioca Narodnoj skupštini direktno uvodi politička odgovornost tužilac? Ja ne želim u to da verujem i mislim da to, nadam se da to nije bila intencija ministarstva. Ukoliko nije, želela bih da čujem šta je razlog za ovakvo rešenje, imajući u vidu da Narodna skupština odluke donosi, da je Narodna skupština par excellence političko telo i da odluke donosi imajući u vidu politički interes. Treće pitanje i poslednje, zašto se ministarstvo opredelilo za prostu većinu prilikom izbora vrhovnog javnog tužioca i svih ostalih javnih tužilaca, kada je to u direktnoj suprotnosti sa izveštajem Venecijanske komisije o standardima u odnosu na pravosuđe, deo drugi, tužilački sistem? Pritom napominjem za sve one koji ne znaju da se ne radi o pojedinačnom mišljenju, nego da se radi o jednom opštem aktu od koga Venecijanska komisija polazi, to je navedeno u paragrafu 36. I tu se izričito govori o neophodnosti dodatnih mehanizama radi sprečavanja rizika od politizacije u slučaju izbora od strane Narodne skupštine i preporučuje se kvalifikovana većina. Toliko od mene i zahvaljujem se na odgovorima unapred. Svoje pitanje zaista pokazuju da je dijalog sa vama i sa ministarstvom neophodan. Ja se nadam da, s obzirom da su ovde teme iz pogleda 23, da ćemo moći da jednu sednicu nacionalnog konventa za pogled 23 posvetimo ovim temama i da će takođe biti gost da bi mogli u nekoj raspravi. Ako želite kratko da odgovorite i mislim da onda, ne znam da li će, koliki je pritisak, mislim da je ogroman da se završi i da... Evo, ukratko, što se tiče odnosa broja tužilaca u Visokom savetu tužilaštva, čini mi se da kolege stalno zaboravljaju da je i vrhovni javni tužilac član toga tela, tako da nije četiri, nego pet članova. I upravo imajući u vidu ulogu i položaj tužilaštva i osnovnu funkciju države da se bavi procesuiranjem krivičnih dela, smatramo da treba da odražava ovakav sastav kakav je predložen. Državno veće tužilaštva, odnosno Visoki savet tužilaštva, više nije samo u ulozi predlagača, ima isključivo ulogu biranja, za razliku od sadašnje situacije gde, kada je reč o nosiocu funkcije republičkog javnog tužioca i javnih tužioca, nije imao apsolutno nikakvu ulogu, već samo ulogu prikupljanja prijava i utvrđivanja da li kandidat ispunjava osnovne kriterijume za postupak izbora. Sada više vlada apsolutno ne učestvuje u postupku predlaganja republičkog javnog tužioca, u postupku predlaganja javnih tužilaca, isključivu ulogu ima u tome Visoki savet tužilaštva i upravo Skupština odlučuje samo onim licima koji budu predloženi od strane ovog tela. Izvinjavam se, drugo pitanje nisam uspela da čujem, nije mi bilo razgovetno, samo sam čula pominjanje pitanje politizacije, ali nisam shvatila u kom kontekstu. I što se tiče vašeg poslednjeg pitanja, postoje različiti mehanizmi gde se upravo obezbeđuje da nema politizacije prilikom postupka izbora vrhovnog javnog tužioca, a to je da se bira na mandat mnogo duži nego što je mandat poslanika, da je Ustavom zagarantovano da po prestanku mandata može da nastavlja da obavlja funkciju zamenika javnog tužioca. To su sve oni mehanizmi koji omogućavaju da se politizacija, odnosno pritisak na rad vrhovnog javnog tužioca smanji na svaki način. Zahvaljujem svima. Sad, što se nas tiče, koji smo ostali u sali, pauze nema, čini mi se, tako da odmah krećemo u sledeći panel. I zahvaljujem se ministarki. Ste sigurni? Dobro. Bez obzira na pritisak. Da, dobro, dobro. Zahvaljujem, ovo je zaista pokazalo veliku želju da se uđe u dijalog. Ja se nadam da je, bez obzira na pitanja, bilo i vama.